Dobar dan, dobro večer, dobro jutro nama, jeli koji ovo snijemo ovaj put bez muzike, nije baš najsrećnija situacija u regionu, mislimo naravno na ove strašne poplave koje su zadesile Jablanicu i narod koji je stradao tamo, tako da grozne stvari. Tako je. Pa eto, čisto samo tako, preskakali su muziku i par puta ranije, sećam se Stevan Jalovac, jer tako jednostavno mi preskočili ceo podcast, ali da ne pričamo sad o tome. Da, nemoj. Mislim, može, jasno je svima šta i kako. Jasno šta je bilo, da, ali ajde da sad ne pričamo o tim stvarima. Tako da, eto, generalno, ako ste u Jablanici, ako gledate ovo, držite se. Tačno. Nadam se da situacija ide na bolje, koliko sam nešto čitao, ali ajde. Dosta poginuli. Sa prirodom se ne valja igrati zaista u tim... I evo koliko je prošlo, jel, možda 10 godina, bile su one poplave isto tako, da, i generalno, i u regionu su bile poplave. Da. To je bilo 2014. Ja mislim, tako 10 godina, da. Tako je ovdje. Ne znam, vjerovatno su i naši gledalci, slušalci mogli da čitaju i za situaciju sa Mirzom Teletovićem i njemu je bila onako poprilično dramatična situacija, ali srećom sve se tu dobro završilo. Nažalost, kažem, stvarno veliki broj poginulih, ima veliki broj ljudi koji se vode kao nestali. Da, što u ubojicama, da. Ali ajde da pređemo na neke vedrije teme, što se kaže prvo po običaju. Hvala vam svima na pregledima i hvala vam na poslatim pitanjima. Po običaju uvijek imamo najviše pitanja za popkulturni segment, što kaže ide onaj dupli podcast od iduće sezone, znaš, i popkulturni i ovaj. Idemo sad vremeno. Pazi, ovo je jedno pitanje za Sladokusce, ovo sam izdvojio, kaže, pričajte malo o filmovima Gina Wildera i Richarda Pryora. Ajoj. Čekaj, prvo da kažemo za mlađe. Ajde, reci. Za mlađe treba reći. Gene Wilder je američki komičar, divan jedan, zaista lik, glumac, čovjek koji je ostvario prvo svoju karijeru igrajući u filmovima Mela Brooksa, igrajući u Producer s legendarnom, pa posle onaj Young Frankenstein, pa Willy Wonka and the Chocolate Factory, također posle, to nije film Mela Brooksa, ali da kažem usput. I onda tako negde u nekoj srednjoj fazi karijere je napravio niz filmova sa Richardom Pryorom, čuvenim afroameričkim komičarom, koji je ovako bio poznat, što je malo lakšeg jezika, što kaže, kako oni kažu, on je puzao da bi Eddie Murphy mogao da hoda. Živa istina. Imao je nezgodacije, neke sitne, tamo malo je freebase-ovo neke supstance, sad da ne kažemo, znate o čemu se radi, pa se spalio. Zapalio sam sebe. Nehotično. Pa, da. Tokom tih eksperimenata. Nije bilo planirano, nehotično je zapalio. Tokom tih eksperimenata, pa su njih dvojica kao neki čudan par tamo našli u jednom momentu i snimili zajedno gomilu nekih filmova koji su jako simpatični, ali šta bi ti izdvojio ovako? Pa znaš kako se zove onaj kad se kao zamijene nešto? Da. Kako se zove taj film? Mislim, Richard Pryor je jedan od najduhovitijih ljudi sigurno tog perioda, bez dileme. Sad mi tad smo bili mlađi pa nismo možda shvatali do kraja, jel, to je bio više humor za odrasle nego nešto, ali onako imao je onih nekih, bio je onaj njihov film Ne vidim zlo, nečem. Taj je čuveni. Kao See no evil, hear no evil, ovako nešto. Pa je bio onaj drugi kad je onaj kao kad Pryor glumi onog beskućnika, a Wilder je... Tako bogataš i onda... A Wilder je onaj lik što ima kompulzivne, što laže onako kompulzivno. Da. Jel, stani, Richard Pryor je bio i Pryor folira da svira saksofon, pušta kasetofon na ulici. Pryor je bio i u onoj komediji kad kao treba da potroši, ne znam koliko... Brewsterovi milioni, pa to je bilo na našoj televiziji milion pot. Znači, gledao sam Brewsterove milioni i bio u Supermanu 3, kao onaj nesretnik, još jedan popularan film za naših praznika, jer tako. Šta bi rekli, Joe Pesci žanr. U Smrtonosnom oružju, znaš, on kad tu kao smeta i oni se zezaju na njegov vrat. I Gene Wilder, njegove coverage... Stani, Gene Wilder je u Desetki glumio, je li tako? Sa Bo Derek. Bo Derek. Sjećaš se to? Se Desetki, ali... Jel Gene Wilder bio kad je fasciniran njenom pojavom? Pitaš me, kaže, koji su muški glumci od Desetki. Ajde, molim. Ne, nego se sad prisjećam, jel Gene Wilder? Ja mislim da je bio Gene Wilder. Pa provjerit ćemo pauzom. Da, provjerit ćemo na time outu, ali je bio Gene Wilder, to je bio jak film našeg djetinjstva. Bo Derek je tad bila stvarno kako seks simbol, jel? Pa avion. Da, avion, da, dobro. Bo Derek, da, to rane 80, rane do srednje. Rakel Welch i Bo Derek. Rakel Welch. Da.
to sad. Ulaziš u te osjetljive kategorije. Dobro, pa moram, šta ću? Da, Claudio Cardinale. Samo nabrajam činjenice. Dobro, činjenice su tačne. Fakti, kolega, fakti. Brusterovi milioni, nabrojali smo par tih njihovih zajednica. A ne, stvarno su dobri bili. Mislim, nije, ja sam nedavno nešto gledao njih dvojica, i nije onako, drži se, znaš. Mislim, dobro, Priorove fore su i danas beton. Prior ima audio albume koje možete poslušati na YouTube. Tako je, sa svojom stand-up komedijom. Ne samo da vam kažemo kako se zovu, saznaćete zašto kad izgooglate, ali poslušajte, to je onako počeci edgy komedije baš. Jedan od, ja mislim, prvih Afroamerikanaca koji je bio mainstream, jel? Da. Koji je I nije se suzdržavao. Prvi onako malo... Da, udaro je iz svih oružja, jest. Baš je udaro. Gene Wilder, ja sam spominjao Producers, to je jedan od mojih omiljenih komičnih filmova ikada za mlađe gledalce. Radi se o... Gene je bio nas bunjoza uvijek, znaš, u filmovima, nešto zbunjen, ne znam šta se dešava. Radi se o pozorišnom reditelju, to je producentu koji je propao načisto i onda on i Gene Wilder smisle šemu da naprave musical koji će propasti apsolutno, da naprave nešto toliko loše, ali pre toga su kao uzeli previše investicije, pa onda ako proglase da je propao, ne moraju ništa da vrate, znaš. Šema, naravno musical se ispostavi da je uspešan. A musical se zove Springtime for Hitler. Tako da. Valja pogledati, zaista jedan klasik. Perspektive sjajno. Jedan klasik. Da, pa je Mel Brooks, mislim, koji je ono... Da. Stvarno valja pogledati, evo film iz, čini mi se, 67. Zero Mostel, legendarni violinista na krovu iz broadwayskih predstava, glumi i tog producenta, Gene Wilder, njegov pomoćnik. Zaista sjajan film, preporučujem svima da pogledaju. Kaže, omiljeni filmovi sa sadašnjim i sa bivšim košarkašima, koji su se, sad, nisu to nužno filmovi o košarci, ali hoćemo šta možemo reći, Conan 2 sa Wilton Chamberlainom? Pa ne znam, meni je onaj riba koja je spasila Pittsburgh, Dr. J. Da, Dr. J mi je odličan bio u tom filmu. Ne, on mi je odličan u filmu, sad govorimo striktno o filmu gdje su se isto. Ray Allen mi je fantastičan u He Got Game, baš sam se pozitivno iznenadio. Da je iznio onu ulogu maksimalno dobro. Pogotovo impresivno zato što je Ray Allen rastao u Engleskoj otprilike, nije uopšte taj tip lika koga treba da glumi. Da, ni blizu, jest. Da, ni blizu. Ali je bio jako dobar, pa ne znam ko je još od košarkaša, Shaquille je bio najgori, jel? A Shazam i... Da, to je baš bilo. To je baš agonija, da. Da, agonija, baš onako. Mada u Blue Chipsu, ali dobro, tu su glumili sebe i čupa Nick Nolte i rukama i nogama. Blue Chips je jako dobar film. Da, to je stvarno dobar film. Možda i podcenjen, čini mi se. Pa nije, ne znam kako... Pa u tom kanonu košarkaških filmova ja bih rekao da je... Meni je odličan, i mislim, baš mi je jak, i Nick Nolte, koji je glumčina, jel? To je pokojni William Friedkin, režira tako jedan izuzetan. On je baš jak u ulozi trenera, kao i Gene Hackman i još par, jel, Sam Jackson, to su ti likovi koji mogu da iznesu to. Kad dođe da moli onog lika, da li će potpisati, pa kaže, ja sam, kaže. Mene su odgojili kao u baptističkoj crkvi, kaže, je li južna ili... Pa južno da bome kao dobro je, znaš. Ne zna gde je. Sad pokušavam da se sjetim ko je još od košarkaša. Rick Fox imao neku karijeru. Jest, on je baš imao karijeru i to dobro, on je u onom zatvorskom glumio, vozu. On je u vozu glumio. Ja mislim da je Rick Fox u vozu glumio. Nisam gledao voz, ali... On je imao ni zastrašujući epizoda, znaš, kao ponižavanja i toga. Kad se onako malo kaže, stani šta je. To su možda među prvim tim scenama bili. Holden Polinajs i njegov monolog o crnim rupama kako se zove? Eddie, se zove Eddie? Da, u Eddie-u. Ali dobro, Kevin McHale, cheers. Vlade Divac u Space Jam. Vlade Divac. It's like the invasion of the body snatchers. Pa je li Divac i u Eddie-u? Jeste. Jeste. Baš u toj sceni sa Polinajsom. Ne, u stvari nije s Polinajsom, nego on se s ovim nesretnikom pokojnim isto, kako se zove? Dwayne Shinsius. Jeste. On se nešto rukuje s njima, pa kao kaže kako se šta radiš, nešto govore nekom. Jesi mi dobar. Rusko, srpsko, da. Belorusko, mislim, ne znam, nešto je naučio na pamet. Englesko. Da, onako ispozdravlja. Da. Rado Vadović, kako ga zove taj. Tako da, od tih, ne znam, možda i propuštamo nekoga da je...
naš legendarni as Tasa, u ko to tamo peva, nemoj sad to da preskočimo. I'm sorry. Kad smo kod tih. Excuse me, my man. Tako da, eto, dosta smo ja sad pokušavam da se setim jer neko napravio neki značajan crossover, ove Space Jamove, da ne računamo sad, ili sve to, ali... Evo, nek bude tako. Pa i LeBron je imao par ovih nekih nastupa u komedijama. Ova jedna je bila sa onim iz Saturday Night Live-a, onaj duhoviti što imitira. Duhoviti Saturday Night Live-a. Pa ima ih bolno neduhovitih. Ja mislim da ona, evo kad smo kod neduhovitih, ona Amy Schumer, jel? Ona je u tom filmu, ona je bolno neduhovita. Ovo ću te ja pitati. Peče, koliko ne... Koji ti je omiljeni Saturday Night Live sketch? Pa otkud znam. Ne mogu reći da sam se sad udubljivo, bilo je jaki. Vidi, Will Ferrell je tu bio nenadmašan, sa njim George Bushom, kako je imitirao Georgea Busha, je... Pazi, ja ću izdvojiti apsolutno... Pazi, Clintona je skidao koji sam gledao trilion puta. Ako nisi gledao trilion puta, nisam ništa. More Cowbell. Dobro. Pa znaš to, kad snimaju kao Don't Fear the Reaper, oni kao glume... Stani, koja je to postava? Ferrell, čini mi se... Jimmy Kimmel i... Da, je Kimmel još bio živ. I gostuje Christopher Walken kao producent. Da. On je onaj što izađe kao I need more cowbell. Onako bi svirao. Ne, ima taj jedan od boljih zaista. Po mom skromnom mišljenju. Vi se dobro, ovo je opet pitanje. Chevy Chase je bio brutalan u Saturday Night Live. Da, to sam gledao. Chevy sam gotivio baš. A ti si jedini, pošto ja koliko čujem, nikoga nije gotivio tamo, izbacili su meni je bio duhovit. Pa dobro, naravno da... Otkud znam za njihove odnose druga, nove interese. Da, gledaj ovo isto za tebe i za mene. Kaže, molim vas, recite, kaže, Sinatra, Tom Jones, Elvis ili Dean Martin? Ajoj, pa Sinatra. Sinatra, a? Sinatra. Dobro, ovo je dobro. Sinatra, pa Dean Martin. Dean Martin, ja mislim da je Sinatra bio... Je slušao na Deca More, Dean Martin? Znači, kad naiđe taj ringa, znaš, kad on krene, to je i on Napoli i tako, znaš, te njegove. To kad naiđe na radio, samo odvrneš, sunce zasija, bez zezanja, makar napolju kiša, ovo, veliki izvođač, veliki showman Dean Martin. Da, stvarno, i na svakom onom roastu prije što su organizovali, tamo 70 vidno pijan i drži cigaru, znaš, ali ta vremena, kao, jel, oni su se tu okupili, kamera ide sve i brat s pepeljarom, znaš, samo 50 opušaka ide malagno. Sinatra ima onaj savršen citat koji volim da ispaljujem kad kaže žalim ljude koji ne piju, kaže, jer kaže ujutru kad ustanete, kaže, to vam je najbolje što ćete s tog dana osjećati, kao posle toga je sve nizbrdo, ako ne pijete, kaže. Ne, a vidi, za mene stvarno ikona prava, i muzika i film i šta hoćeš i život čitav i ovo, Kad sam vidio njegovog sina, znaš da mu se sin pojavljivao u Sopranosima, tamo igra nešto s njima pokera, ko tamo stane, ovo je Sinatrin sin, znači, nije baš neka sličnost, dobro šut, vjerovatno i dobro ispao, koliko je tata bio kući, pjevač, glumac i političar, a možda i Halid mjesto Halida. Savršen je Sinatra. Baš sad se sjećam, gledao sam ga 50 filmova, svugde bio dobar. I odnosi sa svima, nema koja nije relacija. Slušao sam Travoltu jednom, kad je pričao kako se, ne znam, kao na piću, on, Sinatra, ne znam ko još, ja sad jemio, stani, kako Travolta, onda shvatiš da i Travolta ima godina, jel? Ima. Ali kao stani, koja je to poveznica, i stvarno, Sinatra, šta si rekao, ko je Sinatra, Elvis, dobro, Elvis. Jo, jest, Elvis, Pa Tom Jones mi je nekako ispadao odavde, mada jako volim Toma Jonesa. Ja, stvarno, Tomislav Jones. Brat naš iz Rudnika. Jest. Ali stvarno, što kao, mislim i Elvis, realno je Elvis, mrtva trka Elvis i Frank Sinatra, ali meni je Dean draži. Meni je Dean drag. Mada Elvis je bio jako, Viva Las Vegas, thank you very much. Elvis, svaka poštena kuća u Jugoslaviji, mislim, imali onaj boks. Šta u Jugoslaviji na svijetu? Konkretno, sačekaj da ti kažem, imali onaj boks Elvisovih ploču na 4, znaš, 4 ploče i fotoalbum Elvisov unutra. To je onako crno lepa kutija Jugotom pravio, znaš kako je izgledalo, onako stane u policu i onda...
Thank you very much. Puštaš na tenane, kreće on od Heartbreak Hotel, pa nadalje završava Kentucky Rain in the Ghetto, znaš, ono sve njegove poznate. I onda i onda upališ TV, letnji bioskop i kreće ono, Viva Las Vegas, Jailhouse Rock, G.I. Blues, ne, bilo je ono, Viva Las Vegas, koliko puta si po mom sjećanju, pa nebrojeno, po mom sjećanju to nisu bili loši filmovi, ne kažem da sam ih odavno gledao. Ja sam gledao Viva Las Vegas, ja gledam 2 puta godišnje. Sad, da li zbog Elvisa, da li zbog Anne Margaret, da li zbog hospitalizaciju, da, to je sad druga. Da li zbog Elvisa, da li zbog Anne Margaret, prećuteće. Hospitalizaciju, kao gledam Viva Las Vegas. Da, to sam gledao kao klinac. Šta još gledaš, kako se gradilo Rimsko carstvo? Ne, trudim se da Ben Hura pogledam jednom godišnje. To uvek... Napoleonovi tinejdžerski izlasci. Kao dokumentarac na, ne znam nijako, koje od ovih platformi, Paramount. 10 Božih zapovesti. To, znaš, kad ide Uskrs, uvek puste Ben Hur, 10 Božih za 7, brate, pogledam šta. Kako je rekao Tim Burton, kaže, najviše sam volio da gledam Charltona Hestona, on je bio najbolji od svih najgorih glumaca na svijetu. Pa Charlton Heston redovan u tim biblijskim epicima. No, tad je on, sjećam se, kako nije? Vidi ga Charlton, što se uradio. Čekaj, drža u Planeti Majmuna izgleda kao bodybuilder, otprilike. Da. Ono polugocija filmova. I stvarno, ali onda su, došli ovi novi malo, pa smo shvatili. Može i bolje, komšija, može i bolje. Najbolji soundtrack domaćeg filma. Otkud znam. Joj, druže. To stvarno ne znam, to prepuštam tebi. Meni, pa da. Nećemo sad tesnu kožu, jer tu ima riblje čorber, tako to ne bude. Ne, ali dobar je, bravo, tjesna koža ima dobar soundtrack. Ali dobro, to je... kad krade toalet papir, pa mu se odmotava. Pravila, ja ratujem se. Ali ne, mislim, to nije namenski, nego je sticajem okolnosti. Znaš šta me odradi uvijek u tjesnoj koži, kad slušaju onu sportsku prognozu? Kecu Niš? Da, na tušnju u Tuzli nema kolo. Nije pukla ni jedna struna. Divni budači u numeri. Dobro jutro, riblje čorbe. I ono kao ne može da uđe u WC, jel? Kao zauzet, okupiran. Jel promašio penal? Nije. Pogodio je stativu. Dobro jutro. Da. Pa, ne znam, ajde ti reci koji je, ne znam, stvarno. Poslednji krug u Monci ima par zanimljivih numera Olivera Mandića, dođevala sve, dođevala sa mnom i tako. Da. Ovako sad da kažeš, pisano za naš film, jeli? Setio sam se. Halo taksi i numera koji peva Zanan Imani, koja se zove Šuger, po naslovnom liku. To ćemo pustiti sljedeći put. Baš. Duguješ. Noć mi te duguje. Vidi ovo, posljednje pitanje, ovo sad nije toliko pop kulturno koliko je retro, ali ovo je tvoja prilika da pozdraviš neke ljude. I moje također, ali evo ti ćeš prvi. Kaže, nabrojite, trojicu basketaša iz vašega kraja, koji su bili, najbolji u tom opsegu, u tom momentu kad ste vi bili Matko znam, gdje ću to da radim? Mislim, ja mogu da nabrojim ove baš moje, znači, nemam ti ja to A te kao... baš tvoje, pa ne, nego će kaže sad ej... Onaj neki kao čuveni basketaš. Ne. Ako su se slučajno proslavili usput u toliko bolje. Kuma Zlaju. Farsa i Tarika, koji je bio onaj fantastičan igrač malog fudbala i prodavao rukometne finte. Znaš, kao zaleti se na horog i ostaviti dole. Ko Ivana Balić. To su ljudi s kojima sam najviše igrao zajedno. Da ne pričam ovi sad suroviji basketi. Znaš, kad je počeli oni nagradni neki fondovi za baskete. Pa smo onda svi dovodili neka krimogena pojačanja. Znaš, za podkoš. Krimogena pojačanja. Koji je to kraj biš? Pazi, ja sam igrao najviše Marindvor i Breka. Tu sam najviše igrao. Barake na Breci. Bi bio dobar basket na Breci, baš dobar. Bio onaj teren s 2 koša i nekad se znalo igrati 5 na 5. Rijetko do duše, ali se znalo igrati 5 na 5, ali ovako je basket bio baš surov. Mislim, surov, dobar. Pa dobro, da. Dobar. I na Marindvoru isto. Mislim, bilo je stvarno, ja mislim, manje više u svim dijelovima Sarajeva bilo dobrog basketa.
posebno taj neki period kad sam ja baš intenzivno nešto trenirao, baš je bilo puno basketa. I tad nisi imao ovog nekog faliranja, kao ne igra se basket i to. Dobro, do duše, kako kaže, nije bio toliki broj utakmica. Imao si vremena i da odmoriš i da odigraš basket. Imao si vremena da odmoriš. Jest. Sad nema odmora, jer nema... Sad je, znaš, i znaš sam, to je stara priča, nije uopšte lažna priča. Veliki broj ozbiljnih igrača je gubio basketa. Tako je. Veliki broj. Tako je. Pa i na Grbavici bio ozbiljan basket, jel? Tamo igrao Neno Marković, igrao, ne znam, Haris Brkić, Dule Vukčević, brdovi nekih igrača iz košarkaškog kluba Željezničar. I, mislim, baš to sad pričamo prijeratnom periodu. Tu je baš bilo isto žestok basket, ali to je tad bilo vrijeme kad je bilo manje više normalno, znaš, da i obično budu dvije situacije, ali da ti dobiješ ove neke, ovi basketaši dobiju ove neke ozbiljne igrače, pa onda ili se neko od njih naljuti pa ih onda ostavi na 21-2 ili ovako nešto, tako je. Ili odu nervozni kući. I mislim i tad naravno, jel tako, nisi ti mogao da igraš basket toliko kad si bio ozbiljan igrač, ili talentovan igrač koji stremi ka nečemu, ali mnogo više, ja mislim da bi danas to bio, to možda vidiš možda Jokića u Somboru, da zavrne neki horak. I Luku u Ljubljani. Jest. Bude i toga. Sa moje strane, igralište u Sarajevskoj, to nije Sarajevska, to je, mislim, ceo kraj mi zovemo Sarajevska, ali to je Risanska ulica. Ugao Risanske i Aleksandra Kostića nekada Tesline, u školskom dvorištu najbolji igrač koji ja pamtim, Boba, čovjek koji je sada hirurg nekakav u Nemačkoj, čini mi se, čuli smo se čak i nedavno, oliko onako 2 metra mogao je, mislim igrao je beka, ali igrao čak i OKK i kasnije, ali onako za nas je bio doktor kad bi došao. I Petke, njegov drug iz razreda, on je sad u Beču, ne bavi se ničime približno bitnim što se košarke tiče, ali njih dvojica su ubijali kad su igrali. Morali smo da ih razdvajamo. To su nešto možeš da ih razdvajaš, znaš. Da. Prosto inače u suprotnom, znaš, ako su zajedno, pokupi se. Dođi idi kući. I sačekaj svoj red. Go home. Tamo bio je jedan koš i rukometni gol, znaš. Onda smo gađali prečku, dosade. Šta nema, šta drugo. Pa i igrali se svi sporte. Pa da, igralo se svačega. Pa realno, nismo imali rješenje. Igralo se svačega. Tako da, sad možemo i o toj košarci. Evo ga. Spremili smo se, dobro. Prvo, neke što se kaže vesti iz zemlje, a to je da je Nebojša Čović novi predsjednik Košarkaškog saveza Srbije, to smo znali već, čini mi se, neko vreme, a sad je zvanično, jedini kandidat i što je njegov prvi trenutni posao je da vidi ko je novi selektor i da li je stari selektor. Da. Stari selektor je rekao, ne, dobro ste me čuli, nemam ja ništa s time, predsjednik je rekao, sačekajte vi još malo, vremena ima, prvo okupljenje za mjesec i po, čini mi se, tako da... Vremena je sve manje, ako ćemo realno, jel tako? Tako je. Sad ne znam, Pešić je onako, klimavo počeo, onda jako dobro završio, jel? Samo da kažemo da je Pešić i kada su ga prvi put vraćali, isto govorio, od toga nema ništa. Da. Ali kažem, sad ipak i godine su tu, jel? Jeste. Onaj pitanje kako on razmišlja, promijenili su se i neki odnosi u savezu, jel tako? Njegova desna ruka Dragan Tarlać više nije tu, on je u Bayernu iz Minhena. Neki drugi ljudi su to, sad pitanje i Svetislav Pešić sa svojim godinama, sa svim tim, kako razmišlja u ovom trenutku. Da li njega to više interesuje ili želi da ode, što se kaže, na vrhuncu, jer stvarno svima je ostalo on je uspio da napravi hemiju u ekipi, da to dovede na neki pobjednički kolosijek. Odigrali su sjajno svjetsko prvenstvo, odigrali su odlično na olimpijskim igrama, sad da opet ne motamo pitu, bili su jako blizu protiv jedne onakve američke reprezentacije da možda i naprave prvorazrednu senzaciju, ali hoću da ti kažem, bez obzira na to što su Amerikanci uradili ono što se od njih očekivalo, osvojili zlatnu medalju, ostao je svima neki pozitivan utisak te reprezentacije. Uostalom mogli smo da čujemo i Nikolu da se vrlo pozitivno izrazio o svom iskustvu igranja na olimpijskim igrama, svemu tome, što do sada, ja mislim, od njega nismo čuli, jel? Pa nismo, ne. Nismo čuli da on priča na taj način,
to, eto imamo i to, i sad s druge strane, ako to nije Pešić, koje ja mislim da nema tu puno kandidata. S druge strane, vrlo bitna stvar, ovi momci su isto tako istakli da se njima ovo sve sviđa sa Pešićem, je li tako? Ako ne bude Pešić, da li onda se može računati na kompletan sastav za evropsko prvenstvo, jel? Sjetimo se, jel, Pešić je išao u diplomatske države, uspio da napravi relaciju sa najboljim igračem, što je ključ svega, jel tako? Jel? Možeš ti da budeš, to je činjenica trenerskog posla, možeš ti da budeš gigant, ali ako ti ne možeš da nađeš relaciju sa Jordanom, sa Lebronom, sa Karijem, sa ne znam nija Jokićem, Dončićem, Tony Parkerom, jel tako? Uzalud vam trud svirač. I onda jako je bitno da ti igrači budu na okupu, ko je u stanju sad, jel? Imamo mi tu možda nekoliko imena, nema puno imena. Ne. Nema puno imena. A, imena se licitiraju uvijek isto. Ali ajde, ne moramo sad da prolazimo opet kroz... Pa, mislim, evo, imaš... Šta imaš Sašu Đorđevića koji je slobodan? Da li bi on to htio u ovom trenutku? I to je pitanje. Jeste. I to je pitanje i onda posle Saše šta? Pa posle imaš već standardni krug Saša Obradović, Čanak, Alimpijević, to je otprilike Ognjen Stojaković se spominje u nekoj varijanti, to je nerealno, on čovjek radi u NBA. Rajaković isto radi u NBA. Nerealno. Mislim, ja verujem da bi obojca hteli, ali ljudi imaju preče prioritete u ovom. Za stranca mislim da nije zrelo. Da. Mislim da bi to naišlo na veliki otpor. Također. Mada i tu ima nekoliko... Pojao te ga i tudi se sedi, je, pije kafu, priča naš čeka. Jezik, priča. Ali ne verujem da ćemo doći do toga. Tako da, suštinski kad pogledaš, dobro, ja nisam siguran, dobro što kažeš ti, sva šta je moguće, ali znamo kako je Saša Obradović otišao iz Crvene zvezde, tako da nisam siguran ni da je to neka validna opcija u ovom trenutku. Tako da nema tu puno imena. Treba a i nema ni vremena, jel? Treba da se vidi da li će Pešić da ostane. Jest. S jedne strane rekli smo šta su minusi kada je on u pitanju, jel? Svjestan je i on svojih godina, on je čovjek u ozbiljnim godinama i dalje, hvala Bogu, vrlo funkcionalan i tako dalje, ali s druge strane nema tu više njegovih ljudi u savezu, a opet neki plus je što bi on možda mogao da napadne titulu evropskog šampiona sa ovim sastavom kojim ima. Evo, reprezentacija Srbije, nazovi je kako hoćeš, nije osvojila zlato od 2002. godine. Tako je. Bilo kakvo. Tako je. I tu možda da ima neki motiv, posebno što su očigledno i momci na čelu sa najboljim zainteresovani da nastave to. Da. Selektor Pešić uporno spominje novi ciklus, ali ta stvar se malo promenila. U suštini ja razumem da se prave planovi na ciklus, međutim promjena FIBA kalendara uslovila je to da je godina svetskog prvenstva u fudbalu uvek prazna. Znači, to je ta godina. A sad, ako ćeš da završavaš ciklus... Govoriš o 26. je li tako? O 26. Znači, i 30. i tako dalje. Mislim, promenit će dotle još par puta. Ali sad imamo evropsko, prazna, svetsko, olimpijska. Evropsko, prazna, svetsko, olimpijsko. To je ritam. Tako da u suštini taj ciklus sad se pomerio. Sad je malo duži ciklus, jeste. Ciklus je malo ili je kraći, ako hoćeš tako da ga nazoveš. Ne, sad imaš u ciklusu 2 evropska, je li tako? Je li tako? Da, počinje evropski zatvara evropski. Sve po jedno, jel? Jest. Imao si 2 evropska i ranije. Ali je bilo, ali je bilo u 4 godine. To ti govorim. Ovo je u 5 godina. Tako je. Tako da sad se taj ciklus produžio i postoji ta prazna godina o kojoj ti idealna da ti sad uhodavaš nove varijante, novog selektora, otkud znam i tako nešto. Tako da... Eto, kažem ti, to su neka... Ovo je bio logičan završetak, ali logično je da on više neće i to je njegovo ljudsko pravo. Tako je. Tako da, ajde, vidit ćemo šta svako ko... Pazi, iskreno ne bi bio iznenađen i da... kaže definitivno ne, isto tako ne bi bio iznenađen da ga ponovo vidim za barem ovu akciju evropskog prvenstva, jel? Da, i ovih kvalifikacija koje su formalne. Da, pa dobro to, hajde. Pa to možemo i ti i ja, mislim, ako nas zovu, treba dobiti Dansku 2 puta, ja mislim da smo kadri. Slušaj. Vidi, kad može JJ, znaš kako. Kudi kamo bolje igru, jel? Jest. Počela je Euroliga i naši klubovi ostvarili su polovičan rezultat. Partizan je dobro počeo, loše završio u Vitoriji, a protiv Baskonije, dok je Crvena zvezda loše počela, dobro završila u Parizu.
Hajde prvo da počnemo od Partizana, oni su odigrali i svoju utakmicu ranije. Jako dobro prvo poluvreme. Da, pa možda jako dobre 3/4. Ajde, 3/4, možda 27 minuta. I onda jedno kako ti to... Ja mislim da su vodili negdje 35 minuta, je li tako? I onda počinje ono što ti, kako ti voliš da kažeš, samoubistvo iz zasede. Jeste. Jedno, Jeste, ali vidi, sve već viđeno, baš Partizan neće u Vitoriji, znaš, on je ono... Šta je ovo, koliko ovo poraza u Vitoriji, više ne pišem. Baš puno, baš dugo nisu dobili i posebno što su to sad, evo pogledaj ova 3 zadnja poraza, jel? Ne prave faul, trojka Markusa Howarda, govorim prije sada već 3 sezone, za produžetak, u produžetku gube, pa onda vode jedan razlike, ne uspijevaju da zagrade nakon promašaja, Moneke tu kupi loptu, faul, 2 bacanja, on ubacuje oba i sad vode i onda se ugase, ne mogu koš da daju, ne znam, 2-3 minute, možda i nešto više. Baskonija preokreće trojkom onog Trenta Foresta u tablu, uzima vodstvo i tu više nisu ispustili vodstvo. Partizan još uvijek u fazi, rekao bih, raspodjele uloga. Na početku sezone dosta tu Željko Obradović još uvijek, rekao bih, isprobava neke petorke, pokušava da vidi kako to sve funkcioniše i ono što, ne znam, recimo interesantna je činjenica da Carlik Jones za sada nije počeo ni jednu utakmicu. On sve utakmice ulazi iz klupe, što ja mislim da se prvi put u karijeri dešava na ovom nekom nivou gdje se od njega očekuje da bude koncepcijski igrač. Ali nekako više mislim da je to što oni svi znaju šta on može, pa hajde da vidimo šta ovi ostali mogu. Nisam siguran da će ovaj eksperiment sa Lundbergom na poziciji organizatora igre da da rezultate, mislim da on to ne može. S druge strane, Jones je opet, govorimo o Carliku Jonesu, je igrač koji će vjerovatno u nastavku sezone dobijati više minuta. U smislu, on nekako nije tip za 15 do 20 minuta. On je tip da igra 25 plus minuta i to je to, znaš, da igra, da guli većinu vremena, jer on je, rekao sam, već igrač koji stvarno zna da uvede čitavu utakmicu, taj neki svoj ritam, da iz toga onda pronalazi dobre rješenje. Što se tiče Partizana, ja moram priznati da sam pozitivno iznenađen. Ovo sad nema veze s ovom utakmicom s Baskonijom, ali mi djeluje da Pokuševski izgleda sve bolje i bolje. Protiv Baskonije ga nisi ne vidio. Ne, nego govorim nema veze s tom utakmicom. Protiv Cibone je stvarno izgledao i nekako vidi se i to neko njegovo znanje, da tako kažem, razumijevanje igre. Nije Kaminski u odbrani, na primjer. To je nešto što mu se zamjeralo, ali on stvarno nije Frank Kaminski u odbrani. Mobilnije, dosta, u napadu ima puno rješenja, zna i da pusti pas. Evo sad i trojka, čini mi se da mu prija ova malo kraća ova trojka u Evropi i to me onako raduje s te strane. Ali za sada je, rekao bih, prvo ime Partizana u smislu energije i svega i načina na koji igra Tyreek Jones. On stvarno donosi tu neku silinu, žestinu, čak i, rekao bih, mnogo bogatiji repertoar nego što smo mogli da naslutimo. Govorimo o rješenjima u napadu. Ima on tu i nekog pivotiranja, nekog poluhoroga, nešto se podvuče. To je sve što stvarno nismo do sada mogli da vidimo od njega, posebno ne na ovom nivou, jer sjetimo se njegove epizode u Efesu, to je bilo napravi blok, odmotaj se, Eliup zakuca, ima jedno strašno zakucanje protiv Baskonije. Sad, kažem, ovdje je još uvijek vidljivo da Željko Obradović tu rotira u smislu da vidimo ko je tu, on jednostavno to sebi može da dopusti, jel? Da vidimo ko je tu, ko s kim može, ko će da preuzme odgovornost u datom trenutku. Tu, kažem, mislim da ćemo više Lundberga gledati na poziciji 2, to je neki moj ovako utisak, da su to oni probali, da će možda probati još par puta, ali ja nisam siguran da to može da donese ono što se traži. Tu je Sterling Brown koji također ima neke svoje lijepe minute i koji igra odbranu. Ono što je za Partizan bilo problematično u ovoj utakmici je bila, recimo, igra Frenkija Nilikine u odbrani. On je u drugom poluvremenu baš onako kiksirao žestoko protiv ovog Howarda, zaboravi ga, uvuče se u reket, ostavi njega samog na šutu. To su sve stvari protiv šutera tog kalibra koje se ne rade i mislim da su to neki momenti koji su koštali Partizan utakmice i taj broj izgubljenih lopti koji su imali, gdje je Luvavu došao do nekih poena iz kontranapada, zakucavanja, ubacio neke šuteve. Partizan je dosta napravio nekih
ja stvarno ne volim taj izraz, ali ne znam koji drugi da upotrebim, neforsiranih grešaka, znaš, da nije to sad bio plod neke odbrane i nešto, nego oni nešto petljaju, mrljaju, ko će da je prevede, ko će da postavi, nesigurnost u driblingu, vidio si Luvavu, ondje u par situacije Forest kradu loptu s leđa kad je Partizan napravio defanzivni skok i kao želi da krene prema naprijed, ali sve u svemu mogu da kažem na stranu ovaj poraz od Baskonije, ali ti si već rekao, to je stvarno sad jedan ozbiljan niz poraza od Baskonije i to način na koji oni gube utakmice je ono onako nekako deprimirajući jer izgubiš uvijek na loptu dvije. Ovo je možda i najčistija pobjeda Baskonije u zadnja tri ova duela od kako je Obradović na klupi Partizana, s tim da ogromnih 6 razlike. Da, ogromnih 6 razlike, ali rekao bih da je ovaj Partizan vodio sad 35 minuta. Obično su vodili ili je bio neki egal 38-39 minuta, pa se onda nešto desi u završnici, misliš da si dobio utakmicu, aha, nisi. Pričali smo već o ovoj trojici Howarda za produžetak i ovim koševima Moneke. U oba slučaja Partizan branio prednost. Jednom je to bilo 3, jednom je to bilo 1 razlike. Sada je Baskonija imala to vodstvo. Kažem ti, od one trojke od tablu Foresta oni više nisu ispustili vodstvo i Partizan se nekako ugasio u oba pravca. Ono što je meni bilo negativno iznenađenje je ta odbrana u tim trenucima kad oni nisu mogli da daju koš. Ja sam očekivao da će tu da još više stegnu odbranu, međutim imali su neke propuste. Rekao sam, čini mi se da je Vanja Marinković najbolje branio Howarda od igrača koji su bili na terenu u datoj situaciji, a recimo Nilikina očigledno će mu trebati još malo je dekoncentrisan i zaboravi šta tačno treba da radi. Od njega se očekuje taj neki veliki doprinos u odbrani, jer on nije doveden da bude neki organizator, on će tu da bude pomoć Carlicku Jonesu, recimo 10 minuta na toj poziciji, nije on sad neki rafinirani playmaker. Mislim da smo manje više sve obuhvatili. Par stvari, ajde da kažemo još ovako. Brandon Davis, odlična partija, 20 poena, dosta ispogađao. Ali i on je imao tih nekih situacija gdje je srljao u napadu u tim momentima kad oni nisu mogli da daju koš, dobio onih banana nekoliko, onu jednu su ga sačekali, pa Sterling Brown koji mekano ulazi pa njega Luvavu blokira u kontranapadu. Imao je Partizan tu nekog dosta petljanja, ali kažem ti, nekako sam očekivao da još više stegnu odbranu u tim trenucima, a to se nije desilo. Rešenje u napadu u posljednjih par minuta kada su bile petorke sa Carlickom Jonesom i Lundbergom, čini mi se da je svaki hteo da zaglavinja na svoj način, otprilike nijedan nije možda traži neko optimalno rešenje. Dobro, to je ajde očekivano otprilike od obojice, ali mislim da će doći neko vreme u sezoni kada će morati da se opredeljuju ko će od njih dvojice da preuzme tu odgovornost, a ne ovako na smenu, malo su stihijski išli u te akcije. Tako je. Ali kažem ti, kod Jonesa jednostavno on... Ja mislim da će Jones dobiti prednost. Pa naravno, mislim, na toj poziciji organizatora igre, Jones nije igrao puno u toj utakmici protiv Baskonije. On je namestio ono zakucavanje, čini mi se, odigrali su jedan pick and roll. Pomenu pick and roll, 20 asistencija Partizana, jako dobro za ekipu koja cele, pa boga mi, posljednje 3 godine kuburila sa protokom lopte, asistencijom i nekom konvencionalnijom napadačkom košarkom. Generalno su bili posljednji u Euroligi po tim parametrima. 10 izgubljenih lopti, ali većina jako skupe u drugom poluvremenu, da kažemo. Jeste, većina u drugom poluvremenu. Prvo poluvrijeme je stvarno dobro bilo. Ono što možemo da kažemo, da, jeste, upravo si, velikih 6 razlike. Za utakmice Baskonije i Partizana zaista velikih 6 razlike, ali Partizan je dobio 42 poena od svojih centara i šutirao je za 3,45% i izgubio utakmicu. Pa izgubio je utakmicu na jednu loptu, 2, to je ti nekoliko minuta. Moraš malo da zažališ za činjenicom. Nije ovo ekipa koja će, prvo kolo, nije ovo ekipa koja će da gradi svoje pobjede na raspoloženju šuta za 3 poena, oni će da dobiju utakmice gdje ne budu dobro. Šteta da se ne isplati. Slažem se s tobom, ali s druge strane, kažem ti, ovi su bili kvalitetniji i sa kvalitetnijim rješenjima u završnici utakmice, znaš. U zadnjih 5 minuta Baskonija je imala dobro, hajde, ta trojka tablu i to, ali dobro, su imali bolja rješenja u napadu. Imali su bolje rješenja. Stegli su odbranu, dali su dosta iz tranzicije. Ofanzivni skok u tim trenucima, pa se Dekerski ubaci trojku iz ofanzivnog skoka, pa ne znam. Luvavu ubaci iz ukradanje lopte, gdje su ovi već krenuli u kontru. Neki imao onu asistenciju kad je prošao Čeona, pa je spustio na zakucavanje. A s druge strane, Partizan 2 ili 3 kontra napada nije uspio. Prvo jednom su stali, pa je onda dobio Sterling Brown onu bananu kad je djelovalo da ima čisto, nekako je čudno ušao
onaj potez i još je jedna isto situacija bila iz kontranapada gdje nisu napravili poene i realno tu ti je utakmica. Šta smo vidjeli zanimljivo kod Baskonije, Marcus Howard doživi neku povredicu na kraju, vidim da je nešto nezgodno zgledao, ali vratio se u igru, završio je, sad ne znam kakav je njegov status za dalje, ali on je pogodio 17 poena i to uglavnom isto u drugom poluvremenu, čini mi se, u prvim nešto je slabo igrao. Da, pa Marinković ga je odlično čuvao. Kad ga je čuvao, Luvavu je odigrao dobru utakmicu. Odlično, utakmica, energetski jako dobar. Sedekerski, to smo manje više navikli. Odličan je Sedekerski, stvarno, on je tu sad već 100 godina u toj Baskoniji, tako da, pa jeste. On te par... Pa ne znam, nisam impresioniran. Meni on... Imao je nekih momenata. Pa dobro, imao je neki momenata. Neke pred kraj, dosta se ispromašivo ruku na srce i dosta on velike autoritete ima sad u igri tamo. Da. I organizuje i baš sve radnje radi, što se kaže. Vidjet ćemo, nisu ni oni dobro krenuli, znaš, i u prvenstvu isto tako Baskonija, tako da na šta će ovo da izađe, da ti budem iskren, nisam nešto oduševljen. Nisam oduševljen Baskonijom, ima gorih, to je definitivno. Sad, da li će tu da bude neki rast forme, vidim da je Laso onako dosta nervozan na početku sezone. Laso, ja ga nisam vidio ovako animiranog na liniji jako dugo. Da, ajde, dobio je, mislim, ali i u prvenstvu Španije oni ne izgledaju, ne znam. Da, kad smo već kod Partizana, da se pozabavimo i njihovom utakmicom u ABA ligi, jedan malo jači trening uz dužno poštovanje Ciboni, 45 razlike. Da, pa i Cibona imala problema sa virusom. Jeste. Ali da nije imala problema, slično bi se završilo. Ali na kraju uspeli su dođu neki igrači, Jok. Da, Jok trebao da ne igra. Da, trebao da ne igra ni Jok i čini mi se Majcunić i Ročak, ali Ročak je odigrao opet, Barber je odigrao, Barber je završio. Dobro, Cat Barber je, mislim, stvarno, ako ćemo gledati ove sezone, Cibona je dovela ja sam već pričao, mislim da tu ima neki sponsor koji plaća strance. I Jok i Cat Barber su stvarno dobri igrači. Jok šutirao nešto 60% za 3 do sada. Pa on fenomenalno šutirao i na olimpijadi za Južni Sudan, to je njegovo glavno, on je na Jovi tamo. Isto to mu je bilo glavno oružje, taj šut za 3 poena. Ja sve razmišljam kako on nije uspio da nađe neku jaču ekipu, ali eto, takve su okolnosti. Da. Sve u svemu, to su dva dobra igrača, za razliku od nekih prošlih godina i stranaca koje imala Cibona, ovo je ozbiljan iskorak u tom smislu, Cat Barber i Peter Jok su imena. Jest. Realno imena, nisu neki anonimusi koji su došli na žeton ili neka kocka sa nekim igračem s koleđa koji bi možda mogao biti dobar, a možda bude i katastrofa. Utakmica je vrlo otvorenog tempa, to je jedna od onih da je svako mogu da se oproba. Mario Nakić je odličan. Odličan Mario Nakić, u ulozi startera 18 poena, 4 od 5 trojki, Pukuševski, već smo ga spominjali. Tata igrao i za jedne i za druge. Ivo Nakić, bravo. Šampion Evrope i sa Cibonom i sa Partizanom. Nakić derbi. Dobro, tad je bio u Ciboni imao, ja mislim, 16 godina kad je bio. Zamisli, imaš 16 godina, dođeš tu Dražen Petrović, ove zvijeri, a ti jadan, kao, šta je ovo? Svetlo velikog grada. Pa mislim, stani sa 16 godina, još je otprilike to ta pozicija, ti sad malo na treningu možete pusti Mirko Novosel da čuvaš Dražena, jel? Šta reći zaista ove partije Partizana, 27 asistencija, pa nema šta, mislim, ovo što sam ti rekao, znači Pakuševski je izgledao jako dobro, pokazao to, Nakić koji onako, kao i Tata na neki način, čini mi se da ulazi u tu ulogu, jer ti se sjećaš kako Ivo igrao i Ivo uglavnom nije griješio. Da. Znači, bez izgubljenih lopti, bez pogrešnih poteza, bez driblinga viška, ubojit šuter, nisam siguran da je Mario nivo ruke kako je Ivo bio, ali evo, 4 od 5 trojke, znači, znaš, ne radim što ne znam, bavim se isključivo ovim što znam. Da, i bavim se time dobro, zato što sam i u ekipi imao Đorđević, Danilović i tako dalje, evo i ovo ima ozbiljnije okruženje, tako da kad već dobiješ. Čini se da je to bio problem sa Partizanom u prethodnim sezonama, da igrači tog ranga, da kažemo tako ti, što se
Oni, što mediji vole da kažu da igraju ABA ligu, ali malo su oni bitniji od svega toga. Tako. Ne, to si, da, znam šta hoćeš da kažeš, upravo si. Da, malo su oni bitniji od svega toga i generalno zbog svega da oni moraju da budu na željenom nivou. Mislim da ti igrači iz tog ranga nisu bili na željenom nivou prethodnih godina, sad izgledaju bolje. I da ne iskaču iz uloge. Jel? Tako je, da ne iskaču iz uloge. Da popune kad treba, da odrade, mislim, što i Arjan Lakić, jel, koji će isto tako, mislim, i Koprivica, jel, okej. On je jedini koji je preživio kat. Da. Tako da u tom smislu, znači, ako je bitno, znaš kako je, svjesni smo svi kod Željka Obradovića, ne možeš ti puno da filozofiraš u igri. Treba da uradiš svoj posao. Treba da uradiš svoj posao, tako je. I oni to za sada uspijevaju, jel, ono što sam ti malo prije rekao i kad smo pričali o ovom Mariju Nakiću, nemoj bez driblinga viška, nemoj ovo, nemoj ono. Radi to što treba da radiš. Do tebe staviš. Čim ubacuješ, niko te zamijeniti neće. Dobro, neki hoće, ali... Je li ovo prvi tandem oca i sina koga trenira Željko Obradović? To je sad malo teško pitanje. Pa da, ali evo sad sam... Ali jaka, vrlo moguće. Da. Vrlo moguće. Ovako na prvu loptu se ne sjećam baš nekako. Treniraju i Diamantidis, ovog se nije šalim se. Batistov. Čekaj bre, evo ti ga Balša, šta ja pričam. Balša drugi, pa eto. Ja ću ti ga Balša. Eto ga, da. Ali ovo je malo egzotičniji, ovako nije nam se javio. Protiv Trife starijeg je igrao, nije ga trenirao. Protiv Trife starijeg je igrao, da, tako je. Nije ga trenirao. Tako da, Balša i... Jest, Balša i Mario, jest. Koprivica i Nakić. Da kažemo da status Dwayna Washingtona još nije izvestan, onoga tamo promašio je 3 bacanja za pobjedu u nekoj prijateljskoj, zapravo se skinuo za... Da, eto, kao, da, ja pretpostavljam da je to... Pa ja mislim da čekaju da završe kamp i da kažu, vidi. Jeste. I da se on onda vrati. Pa tako, u teoriji tako treba da bude. A ko zna, jel, možda ga neko i mislim, ti sad dobio je on suštinski letter of clearance, tako da... Lots popularni. Jest, on sad može da eventualno ostane u NBA. Ako se vraća u Evropu, sve je jasno. Jasno. Ako uspije da potpiše neki NBA ugovor... Pa verujem da će ostati u NBA ako mu se prilika pruži. Jeste. To je prosto tako. A verujem da je to deo dogovora, da su u Partizanu znali šta i kako, tako da dalje od toga ne moramo. Crvena zvezda triumfovala je u francuskoj prestonici utakmici u petak koja je bila imala je uvertiru. Čuo sam tvoje vapaje. Uvertira je završena. Znam mi si sad nešto što napisao neki čovjek, kaže, trebali su da napišu, kaže, vreme početka zavisno od toga odakle krećete, kaže. Pa kaže, utakmica počinje u 8 sati jer tad kreće voz iz Nice, 8 ujutru krenite, kaže, da biste stigli na vreme. Da, bila je ta neka čudna informacija, Zvezda imala dosta svojih navijača u dvorani. Očekivano. Da, ljudi su se organizovali odavde išli u Pariz da pogledaju utakmicu. Malo naših ima u Parizu, zaista. Ne, govorim iz Beograda su išli da gledaju utakmicu. Lako je, mislim, lako se dolazi ovih dana. Pazi, rekli smo za Pariz, da je i Salo ostao. Pa bilo bi drugačije. Ovako, nisam siguran da ne zvučim sad nešto grubo i bezobrazno, ali nisam siguran da to Thiago Splitter može da iznese. To pokazuje već neko neiskustvo tamo pred kraj. Mislim da se malo zabunio. Dobro mu išao dok su oni vodili kad je Zvezda stegla, kad se desio preokret. Zvezda je odigrala jako loše prvo poluvreme. Da. Ekstremno loše prvo poluvreme. Čak hajde, tu i onda su baš potonuli na početku treće, onih prvih 3 minuta. Kad su gubili 13 razlike. Koliko već, nije ni bitno. Onda su uspjeli da se vraćaju. Znaš šta, recimo što se tiče ovog Pariza, meni što je utisak, i Salo je recimo nekako znao, možemo i mi sad tu da vrtimo neke napade koje smo vidjeli od nekog, ali ti napadi neće biti takvi, jel tako? Pa tako je. Splitter je bukvalno sve zadržao manje više od Isala. Jer to je, ja mislim, i bio neki dogovor da taj trener koji dođe mora da igra manje više na isti način. Sad, i Salo je znao da uspori i ubrza. A ovaj Pariz, ono što sam ja gledao, oni nemaju brzinu manje. Jel? Kod njih je sve juriš. I nisam siguran da ti na ovom nivou Euroligije možeš da igraš na juriš 2 sata. Ok,
kad gaziš, kad vodiš, oni su napravili, koliko si rekao, 12 razlike, tako, ili koliko je već bilo. Nije ni bitno. I oni i dalje navaljuju, znaš, nema niko da uđe, da malo stane na loptu, da promijeni ritam igre, da to malo uvede u 5-5, u pozicionu igru, neke duže napade. Nego oni sve kao pun sprint, dobar, neka dobra pozicija ili poludobra pozicija, a nema tu baš puno čistih šutera i mislim da je Zvezda uspjela to da iskoristi u nastavku utakmice, da uđe u egal s njima i onda je Nedović tu ubacio one bitne. Da. 5 od 6 na kraju. Kenan je ubacio isto, Kalinić je ubacio kapitalnu. Jest, vrlo. Skratila je Crvena Zvezda rotaciju u drugom poluvremenu, pre svega krajcovali su se minuti Iago dos Santosu koji je odigrao jako loše prvo poluvreme. Da, koji ne izgleda, mislim od playmakera niko ne izgleda dobro. Niko ne izgleda dobro. Bez Miloša Teodosić, da kažemo, koji odrađuje svoju kaznu koju je zaradio u Istanbulu. Da, ali on je i u godinama i mislim... Ne samo kažemo zašto ga nema, neće ga biti ni protiv Baskonije, čisto da kažemo i toliko. Cody Miller-McIntyre loše prvo poluvreme, dobro drugo. Povuko je kad je trebalo. Ovo je već neka njegova statistika, 9 poena, 6 skokova, 7 asistencija. To je dosta pristojno. I teška odluka onda za Sfairopoulosa kad se Teodosić vrati. Da. Kako rasporediti minute na poziciji playmakera? Jel tu onda Jago ispada iz priče? Glede Jaga i glede Dobrića, da kažemo to, pa i Davidovca, donekle, nije lako, uopšte nije lako vratiti se u ovu sezonu nakon što si imao onakve pikove tokom olimpijskih igara. Znači, on je završio sezonu, odmorio je, odradio jedne pripreme, odigrao je, 6-7 utakmica atomskog intenziteta. To je bio napet na olimpijadi. Ja, 6 i onda opet pad, jeli? Mislim, onda moraš odmor, pa opet se diže za pripreme. Da. Ne znam ja gde je on zaista. Mislim... protiv Splita je recimo bio dobar, ali nije pomoglo. Ali recimo Jago isti voz. On još odigrao i kvalifikacijni turnir. Tako je. Znači on imao pred pripreme, pa turnir, pa pripreme po olimpijski igri. Mislim, opet očekuješ malo više. Očekuješ malo više, slažem se. Ne vjerujem da iko pomislio, potpisali smo Isaiah Thomasa, jel? Da. Tako da nisu to sad, Bog zna kakva očekivanja od ovog Jaga, da sad, ne znam, nije Letića. Ali, dobro, stići ćemo do Splita. Ali ipak malo, jel, Pa, neke odluke su bile zaista tragične. Jago skoro da nije igrao drugo poluvreme, igrao je kad su padali. Plavšić, sitna minutaža, zna se ko je odradio ovo, Nedović, Kalinić, Mitrović ima opet one svoje bravure kad treba se povuče. I ovo je utakmica koju bi Crvena Zvezda gubila u nekim prethodnim sezonama, tako se crtalo, na kraju uspjela da zatvori utakmicu relativno pametno i bezbedno. Imala je penal završnica koju je Zvezda odradila kako treba, školski da kažeš. Previše utakmice su gubili branjenjem šuta za 3 poena, to ovaj put nisu. Nisu pokušali da se desi, čak na kraju čini mi se neko je, da li je bio Lo ili je bio Hifi ili neko od njih dvojice, ali neko je proleteo samo po levoj liniji šutno i ono što mi se svidjelo u tom momentu je da mu se Cody Miller-McIntyre sklonio. Jer da ne bi bilo i toga smo gledali. I toga smo gledali, tako da to je određeno onako što se kaže. Mislim, vidi, dobro si to opisao, realno bili su zreli za poraz, a uspjeli su da se iščupaju onda na način na koji to nismo puno puta vidjeli od ovog tima. Ne mislim sad od ovog tima, nego od Crvene Zvezde u nekim prethodnim sezonama. Mislim, dešavalo se i prošle godine, jel? Protiv Albe, recimo, utakmica u Berlinu gdje su viđeni da gube, pa je Alba ušla u one neke cigle, za 3 poena. To je ono što govorimo o promjeni malo ritma, jel? Ovi gdje je realno da malo staneš, da postaviš, ovi iz Albe 3 napada, 3 trojke promaše, Zvezda poentira, dobije utakmicu. Tako je bilo i sa ovim Parizom koji je nastavio da igra, to je valjda to neiskustvo, ja ne znam. Pa, verovatno. Nastavio da igra, a s druge strane si imao raspoloženo, mislim, s druge strane Zvezda je pogodila 2 baš teška šuta. Posebno je Kalinićev bio težak. Kalinić je bio jako težak. Na isteku napada, 1,5 metara od linije, ubacio je trojku i Nedović je dobro, bio otvoren šut, ali je padao u stranu, jel tako? Jest. Kenan je pogodio par jako bitnih trojki, dobra njegova. Dobro, ali od Isaiah to i negdje i očekujemo. To i očekujemo.
Nema kontinuiteta kod Zvezde. To je Miloše za sada najveći problem. To je za sada problem. Ne mislim sad kontinuiteta, nisam vidio u kontinuitetu nikoga da je nešto odigrao. Znam šta hoćeš da kažeš, ali apsolutno si u pravu. Apsolutno, to ćemo, kad budemo pričali o Splitu, samo da zatvorimo ovu priču o ovoj utakmici o Parizu. Šta možemo da kažemo? Otprilike ono što smo i očekivali, jer tako? Pa rest, mislim, Šorc nabija tempo. Ispričali smo za Pariz, oni imaju jednu brzinu u kojoj igraju, dok god bude tako, mislim da se on neće dobro provesti. I jako bitna stvar je što se od Tiaga Splitera traži da igra kako igrao i Salo, a ovaj je majstor te igre, to je njegova igra i to sad kad ti dođeš i neko kaže aj sad ti sve ovo isto, pa ne ide to baš tako, jel? Pa ne ide. I mislim da na nivou Eurolige, sa ovim sastavom koji oni imaju, ne možeš da gaziš tempo 2 sata. A evo, Lo je pogodio 12 poena, nek se oprostio sada dostojno, mislim da do sledeće utakmice sa Zvezdom verovatno će imati prosek 3. Da, a krenuo je žestoko. Fleševi su počeli. Da je 10 za 1-2 minuta. Fleševi su krenuli, znaš. Da. Ali sve u svemu, vidi, kad god je gostujuća pobjeda, to je ozbiljna priča. Absolutno. Tako da tu nemaš sad puno nešto da analiziraš, jel bilo ovo, bilo ono, dobio si. Dobro je do naredne, pa da vidimo. Kako se kaže, lakše se analizira kad si pobedio. Bronhi, yes. I onda Crvena Zvezda ne uspeva da valorizuje tu veliku pobedu, 48 sati kasnije u Splitu porazom. Baš loš. Bez energije, bez... Vidi, mi sad možemo da izlistamo sve one standardne izgovore, znači da, 48 sati, da, put, da, ovo, da, ono. Ali veliki je sastav, to je prva stvar. Druga, i taj prošireni sastav sa rotacijama u svo dužno poštovanje protivniku je kvalitetniji od Splita. Da, apsolutno. Apsolutno. Nije dobro izgledalo čitavim tokom utakmice i stalno ti kao misliš sad, napravit će neku seriju, međutim serija ne dolazi i onda na egalu, pa kao utakmica Zvezda i Pariz, samo na drugu stranu, jel? U egalu Split ubacuje koliko? 3 trojke. Tako je. U egalu Tišmaja, mislim, za vodstvo tipa 74-71 i tu je bio kraj. Mislim, iz ove perspektive... Jordano je pogodio isto. Jordano pogađa za plus, čini mi se, već 8 i to je već ogromna prednost, a Zvezda toliko nekako nemoćna da ne mogu ni bacanja da pogode, jel? Pazi, Isaiah Kenan promašuje bacanja za tehničku i ne znam, i Jago na onom faulu za 3 poena, evo ti pominješ najbizarniji faul koji je tamo napravio, ne znam, koji nije šorter, neko je napravio od njih igrača, Split neki onaj faul na šutu za 3 poena, kažeš šta je ovo, i Jago je promašio jedno od 2 i onda još one izgubljene lopte Zvezde u završnici, Davidovac koji baca loptu u ruke bukvalno igračima Splita za onu kontru 1-0. Onda je neko nadbacio Bolomboja, čini mi se situaciju Reketu, Teodosić je 3 lopte dao u ruke. Zaista loše izgleda. Da, Teo njegovo na nervnoj bazi u pokušaju da nešto se desi. Hoće on da istera to do kraja, da li je plus, da li je minus. Da, a i jednostavno kažemo, i njegove su tu i godine i pitanje kako će on da reaguje, treba mu vjerovatno i da uđe u ritam mnogo više nego ovim nekim drugima. I sad tu je stalna ona klackalca, da li ti želiš da zavisiš od tog igrača koji je klasni igrač, ali u ozbiljnim godinama, ili će nešto da ponude ovi ostali. Problem, hajde, evo, Teodosić je na klupi, jel tako, većinu vremena suspenzija, ne znam, i u ABA ligi za sada on ne igra nešto puno. Problem je što niko od playmakera ne igra ništa. To je prvi problem. Ti si imao Miloše Trzaj, onaj Teo i Mitrović protiv Dubaja, ona serija 18-0 i to što smo vidjeli od zvezdnih organizatora igre u dosadašnjem toku sezone, ništa posebno. Kod je Milan McIntyre indeks -1 u 11 minuta. Ja razumem da ovo nije trebalo da njegova utakmica, ali kad je već ušao, mogo je da uradi nešto. Eto, to je mislim, svi oni, znaš, ovo što ti kažeš, Split je okej. Split, čini mi se da ove sezone ima stabilne financije, da su možda i najstabilniji financijski od svih ovih hrvatskih klubova, što ne govori puno, ali eto, govori nešto. Stabilni. Kako to kaže Deno, rađe stiromašni, ali zdravi. Da, ali ovo što smo vidjeli protiv Splita je zaista... Bilo je jako loš. Za početak, pazi... I onda ova neka, dosta rotiranja. Pa ne zna... Što gledamo negdje i od početka sezone, a za sada ne daje neke rezultate. Ovo nisu loše igrači.
To ko pogleda spisak može i sam da kaže. Jel, ne Tako je, trebamo mi. Al vidi, nešto već dva poraza u oba. Dva poraza u oba lige. Kad je bilo posljednji put? Pa ja mislim kad je ono... Lazić? Tako je, Milivoje Lazić, tako je. To je ono, jel, kad su izgubili od Splita i Zadra, ona jadranska turneja. Jeste. I ti sad gledaš, ali mislim To koji je to sastav bio... 2012, 2013. A koji je to sastav bio naspram ovog, jel? To je druga dimenzija neka. Kažem ti, za sada ovaj Bolomboj, Zvezda od njega ne dobija ništa gotovo. Tu Mitrović malo nešto dao, Gedraitis Davidovac van forme, Dobrić, uz ovu utakmicu malo je nešto ubacio, ali on realno van forme. Miller McIntyre ne postoji. McIntyre ovo za sada, jel, ne znam, hajde da vidimo, da li opet se vraćam na onu priču o tome da je on isto igrač kojem treba puno minuta. Sad, da li ti za te minute dobijaš ono što ti treba? Da li on može da te pogura? Izgovori, mislim, postoji 1000 izgovora i sve je to lepo, ali Crvena Zvezda nema luksus da izgleda ovako loše na utakmicama Jadranske lige. Protiv protivnika protiv kojih bi... Da, upravo si, kakve god okolnosti bile. Mi smo gledali to i od Partizana prošle sezone. Jesmo, Partizan je jako priče, ležerno ušao. Da, oni su gubili od Igokeje, gubili od ovih, gubili od onih. Da. To sve... Jednostavno ne možeš ti, ljudi kažu, naučili smo da je domaći teren presudan u ABA Liga play-off. Tako je. Presudan, tu nema diskusije. To ti možda možeš da dobiješ kući, jel, pa da odeš pa da uštineš jednu na strani. Da. Evo, kao što smo imali možda slučaj prošle sezone u finalu. Da. Ali tada je Zvezda imala prednost domaćeg terena. Jest. Uglavnom je isto ova kratka istorija nas uči ko zauzme prvo mjesto u play-offu, taj obično izgura do kraja. Da, to je najveća privilegija u profesionalnoj košarci, mislim, ovde u Tako je. I sad treba već da se nadoknade 2 poraza, potpuno neočekivana, Dubai možda manje nekako, više, a tek sad dolaze ove jače i teže utakmice u ABA ligi. Evo Igokeja sljedeće kolo u Beogradu, ali opet protivnik dosta ozbiljnije kalibre. Evo da si ovo odigrao Igokeja, izgubio bi 20. Točno. Primjereno. Točno. Mislim, ovo je sticajem srećnih okolnosti po Crvenu Zvezdu, koje su na kraju ipak bile nesrećne, bila utakmica u Splitu. Da je ovo bio neki 48 sati pa da izađeš, ne znam, u budućnost. Da. Sad, da možda bi oni pristupili ozbiljnije, mi to ne znamo. Ali s ovim nivom igre koji su oni prikazali... Pa dobro, ne treba ti nivo zalaganja kao za budućnost, jel tako? Slažem se. Što se Splita tiče, vidi... Svakim častom. To da kažemo prvo. Drugo, postoji jedan jasan recept kada dođeš u tu situaciju da vodiš protiv favorita u Jadranskoj ligi, milion puta smo vidjeli da outsider prosto počne da pravi glupe odluke. Stane Split, se nije ustrelio. U tim momentima samo ne treba se ustreliš. Da. Znači odigre jednostavno, šutni u 24. sekundi. Da ne ubiješ sam sebe. Ne ubiješ sam sebe. Split nije ubio sam sebe. Šta više, jako pametno. Tako i uspjeli su. I ono šta je bitno, jel? Ono kad si outsider, da ubaciš te neke otvorene trojke, da te možda malo pomazi sreća da uleti neka frljoka na isteku napada. Opet Borna Kapusta presuđuje svest. I da ne bacaš lopte u ruke protivniku. Jest. I čak i u onoj završnici, Miloše, malo je nedostajalo da bude samoubistvo i zasjede. Tehnička. Faul na šutu za 3 poena. I onaj sicer što su se izglupirali tamo pod Zvezdanim košem kad je izašao čovjek u aut. Da, bilo je kandidata. Ali i to samo govori koliko je Zvezda loše izgledala. Jel? Kapusta 12 poena, 7 asistencija, Ljubičić 14 poena, Šorter svojih 17, Jordano 14, Škara 16 poena, jako dobro. Da, Škara. Odlična partija. Odlična stvarno partija. Energija, tu Tišma, ona bitna trojka. A pre toga se nije isticao. Tako da to mu je jedini šut za 3 i pogodio ga, šta još više. I Crvena Zvezda sad na omjeru 1-2. Da. U trećem kolu. Da. A kažemo, sad tek dolaze vidjet ćemo i kako će oni da izgledaju u smislu ove neke, ajde kako da to nazovemo, nekog malo zbijanja redova, malo možda nekih i skraćenja rotacije, jer ovo nije put da se napravi, mislim,
čuli smo mi izjave, jel, Teodosić je rekao zanima me Euroliga, ne zanima me ABA liga, sve to super, ali plaćan si da igraš sva takmičenja, ne samo jedno. I to se odnosi na apsolutno sve igrače. A ako ste potpisali da ćete igrati ta takmičenja, ta ćete igrati ozbiljno. Tako je. Mislim, klub renomea Crvene zvezde koji je toliko puta prvak Jadranske lige ne može da kaže ovo nas ne zanima. Zanima vas. Da. Bojim se da vas zanima. Izgovori te vrste su zaista. Crvena zvezda igra utakmicu protiv Baskonije u Beogradskoj areni sutra. To je sreda. I ukoliko tu ne dođe do triumfa, pritisak će biti jako veliki. Već sada raste tenzija. Pa već sada raste tenzija, da. Da, jer realno ne izgledaju dobro. Ne izgledaju uopšte dobro. Ne izgledaju dobro. Iskreno, pazi, u ABA ligi, a i taj Pariz, oni su odigrali 4 utakmice, u 4 utakmice ti nisu imali pripreme. Da. Nema poznavanja, nema mehanizama, nema ničega. Čak i igrači koji se znaju od ranije mi deluju kao da se ne znaju. Da, neki su vidno umorni, neki su potpuno van forme. Umor je potpuno legitiman. Ne, uloge nisu... Ali uloge nisu sada podeljene. Naravno, sve to možda klikne dok ti ja ovo pričam. Možda oni sutra protiv... Pa da, ali očekivanja, znaš i sam, Zvezda je napravila jedan ozbiljan tim u predsezoni, uložena su velika sredstva i logično je da se očekuje malo, rekli smo i nakon Dubaja, početak je sezone i sve, ali ovo sad već... Pa sad već izgleda kao da škripi, nisu oduševljeni protiv Mornara, jer tako? Tako je, bio je, boga mi, dugo neki, neću reći egal, ali se... Pa jeste. Mornar nakon onog debakla protiv Budućnosti i poraza od koliko, 40-50 razlike, oni su se onako solidno držali u toj utakmici. Jeste. Sve u svemu, što kažeš ti, vidjet će se već koliko sutra, šta i kako. Da. Protiv Baskonije, da tu ćemo da vidimo da li ima nekog pomaka naprijed ili i dalje ova igra. Nemojte da nas pogrešno shvatite, mi ovdje ne lobiramo da iko dobije, izgubi ili bilo šta treće posao, ali jednostavna situacija je takva. Ukoliko to dođe do poraza, pritiska će biti. Samo kažemo kako će da bude. Nije ovo najlakša sredina, što se kaže. Definitivno. Tako da definitivno to. Da vidimo dalje što imamo u Euroligi, ovo prvo kolo, manje više prema očekivanjima mojim, ne i tvojim. Da. Alba Panathinaikos, vrlo lagano, 70-87. Pao ima luksus da krene sporije. Jeste. Znaju šta mogu. Žalgiris Barcelona 74-67, prebio ih je Žalgiris. Lepo ste to prognozirao i lepo sam ti ja ispratio to. To je zaista bila jedna... Barcelona ne djeluje dobro. Na početku sezone ne možda tako loše kao Real, ali nisu ni oni, Bog zna kako, oduševili u ovoj početnoj fazi sezone. Da li čekaju da tu neke stvari još legnu ili kako već, ali hajde Barcelona makar pobjeđuju u domaćem prvenstvu, Real se i tu onako poprilično muči, ali kažem ti, ovo protiv Žalgirisa jednostavno nekako ih je Žalgiris prelomio. Pa, bukvalno ih je prelomio. Monako, Armani... Vidi, Armani stvarno, evo pogledaj. Znači, Monako, povreda Kalatisa, koji će da odsustvuje jedan period. Mike James igrao 15 minuta. Ja mislim da mu je to maksimum. Već je sad preskočio ovu utakmicu, postepeno ga vraćaju zbog te operacije leđa. Povrijedio se Korkmaz, kojeg neće biti isto duži period, pa sad traže i za njega neku zamjenu. Rekli smo već da on nije baš nešto dobro počeo što se toga tiče i da je došao sa nekim ozbiljnim viškom kilograma. Taj Monako je nekako imao sve preduslove da tu izgubi od Milana. Oni su vodili 20 razlike nakon treće četvrtine i onda je ušao Armani Brooks i ubacio 4 trojke u 5 napada, vratio recimo Milanu na 7-8 poena za ostatka, međutim on je brzo izašao, više se nije vraćao do kraja i Monako je priveo. Ne znam, stvarno, Milano je zaista jedna od misterija ove Euroligije. Svake godine to ozbiljan budžet, neki igrač, kad ti pogledaš sastav, kažeš ovo bi moglo da bude dobro. Oni su, pominjao sam i u najavi, osvojili talijanski superkup, onda glatko izgubili od Trsta
I onda sad, pa haj dobro, pregrupisali su se, pa kao da napadnu ovaj Monako, pošto je prilika da ih napadneš, jer su u lošem stanju, a njih Monako lagano otrese, da. Bayern Real 97-89, jako dobro utakmica. Tvoj drug Šabaz Napier, 25 poena, legenda. I Voigtman, i ispogađa Voigtman, nešto iz trka, neka ludila. Real izuzetno nervozan, vidio si tamo Campazzo ganja sudiju, nešto da se tuče s njim. Šta je dobio kaznu? 5.000 i nemoj više. Da, ali pri čemu evidentno nije bilo faula i onako iz one frustracije, skače, oni ga drže. Ne, samo kažemo. Koji isto tako prijeti tamo sudiji, koji je sve nervozniji. Nova dvorana, da to kažemo, izuzetno lijepa, Bayernova. Dobro je izgledalo sve. Zaista lijepo izgleda. I Lučić je zatvorio utakmicu sa linije slobodnih bacanja. 7 bacanja za redom, od čega 5 u jednom. Hladnokrvno, da. Da, ona sekvenca s tehničkim isključenjima i to je dovelo do 5 slobodnih bacanja, svih 5 je pogodio. Ja sam mislio da će da udari sudiju, rekao, ali moguće da će se ovo desiti. Da, ali dobio jednu ovako kaznu za igrača Real Madrida, mislim. Da, i onda nekako mi Real, ne znam, rekli smo već, pustili su, u penziju su otišli neki od njihovih najbitnijih igrača, doveli su nešto, Garuba je povrijeđen, Hezon je imao tih problema s virusom, izgubio dosta na kilaži, pa se on sad nešto vraća, evo, dobili su u prvenstvu Španije utakmicu, ali Xavier Ratan Meis, da budem iskren, ja sam bio malo iznenađen kad sam vidio da ga Real potpisao nekako. Nije mi djelovalo da je on igrač za Real Madrid, ali hajde dobro vidjet ćemo. Nije djelovalo vjerovatno ni Jeffrey Taylor kad su ga dovodili, ali ajde. Pa Jeffa Taylora, on je imao lijepe NBA epizode, u Charlotteu, bio je dobar koledž igrač, on je doveden da igra vrhunsku odbranu i da kažnjava iz ćoška. Ja još uvijek pokušavam da shvatim šta je to što će Ratan Meis ovdje da donese, ali hajde da vidim. I nekako mi dosta konfuzno djeluje ova kompozicija Reala. Ja ih ne vidim. Sad, šta će se dešavati, hajde. Predobar je Real dopustio ovakve stvari, ali Bayern je izgledao, donali su to i atraktivni brend košarke koji smo... Vidi, Gordy Herbert. Pa ne, stručnjak. Da. Stvarno, vrlo brzo on pravi razliku tamo. Maccabi Asvel, Maccabi je dugo se mučio sa Asvelom na kraju 89. Baš onako tugaljiva utakmica. Da, nije bila jedna od boljih te. Da, baš kao šta nećeš gledat Maccabi Asvel. Ali eto, Asvel je dobio, ja mislim, lagano Monako sad u prvenstvu Francuske. Lagano su i dobili. Eventualne kadrovske promjene u Maccabiju, koliko čujemo, Jordan Lloyd nije zadovoljan statusom, nije zadovoljan nečime, sad čime to ne znamo još. Možemo da pretpostavimo, ali on najverovatnije traži novi klub. Po ovim novim propozicijama Euroligi imaju pravo na jedan transfer unutar Eurolige. Mogao bi da se vrati u Monako. Da, po starim je morao da ladi, čini mi se do 18. kola ili 19. šta već, a sad može da igra odmah. Mogao bi comeback u Monako. Monako. Maccabi je već doveo Sejben Alije iz Manise. A jesu, ja. Navodno 250.000 obeštećenje i što kažu ovi insajderi, lokalni, kaže navodno je ugovor dovoljno dobar da mu ne smetaju ratne okolnosti. Tako ali Anthony Blackney se također pominje, ali Sejben Lee, za šta je bila priča da je potpisao, pa je to se izjalovilo, je li tako? Pa je otišao u Manisu, pa je odigrao jako dobro, čini mi se prvo kolo, da li baš protiv Fenerbahče ili protiv Efes? Ne, odigrao je u FIBA Ligi šampiona, dao 35 poena. To, tako je. I odmah je, navodno, znači ja koliko čitam to je gotovo, ali evo. A čitali smo da je gotovo i za Fener, jel pa? Tako je. Ali evo kao ovo je rešeno sad. I onda bi to ubrzalo odlazak Jordana Lloyda. Pominje se Virtus. Ko, Jordan Lloyd? Da, i pominje se... Ja mislim da bi mogao da se vrati u Monako. Ali vidjet ću. Fenerbahče Olympiakos 82-71. Zamalo tuča glavnih trenera. Da. Tamo na kraju, da. Da. Naljutio se valjda Šaras što je kao uči ga kako da vodi, kako da se ponaša uz out liniju Barcokas. I onda vidio se da je bilo u jednom trenutku kao smirit će se, međutim onda je eskaliralo, pa su morali igrači da uskoče, da tu nešto rastavljaju. Nije loše bilo utakmice. Da. Boban Marjanović debituje tako što pogađa 8 poena iz prva 4 napada. Da. I posle toga mislim da se nije upisivo. U odbrani Šaras ga uglavnom zonira bukvalno ispod reketa. Da. Što je dovelo do nekih problema. Dosta su ga preskakali igrači Olimpijakosa, stvari
čovjek stoji ovdje, ovi ide u flotirom ovako, odavde, ne izlazi na to. Generalno, dobra rola Vejda Baldwina, 19 poena, Hayes Davis 15 poena. I Colson je isto ubacio neke bitne trojke. I pohvatao skokova. Širok sastav, teška povreda Vilabikina, da to kažemo za koga je sezona gotova, najvjerovatnije. Gotovo. Beskontaktna povreda, to uglavnom čovjek u skoku se povredio ili tako nešto, vidio se mi snimak. Baš je loše izgledalo. Jako je loše izgledalo. Fener nije izgledao brđavo, da tako kažemo. Ovo izgleda okej. Pa ja sam rekao da će Fener biti okej. Da, dobro. Olimpijako s druge strane, onako jedna... Pa u jednom trenutku je djelovalo da lome utakmicu na svoju stranu, pa su se onda ugasli. Da. Ugasli su se i vidi se da im još tu, da još to nije baš leglo za ove neke gostujuće jake utakmice. Pretpostavljam da će oni da rastu kako bude sezon. Dobili su super kup protiv Panathinaikosa. Da. To su dobili, ali ovdje... Ali vidi, Fournier ti šut na 3 puta. Da, 5 poena. 5 poena, 3 puta šut na Fournier u 23 minuta. Ne znam, imaju stvarno odličan sastav. Sad... Mislim da je to malo previše poletno za Barcokasa. Mora to malo grublje, sporije. Dobro, fale i ovo, jel? Fale centri. Jest, fale centri. Mada je Petrušev igra dobro, ovo što sad igra. Igra dobro, ali tu, jel, da li Milutinov ili fal neko od njih da uleti. Ko je sad tu? Petrušev i Moses Wright, jel tako? Ja. Tako je. Mada, realno, imali su više problema sa tom realizacijom sa vanjskih pozicija Olimpijakos nego išta drugo. Da, to je potpuno tačno. O drugom kolu Evrolige pričat ćemo nešto kasnije. I samo da kažemo, još ima i ova utakmica što se ti pogodio, ja nisam, a to je Virtus i Efes. Efes je pobedio u Bolonji. Isto jedno, ono što kažeš, utakmica za manje gledanja. Jeste, Larkin ih je riješio. Na kraju, onako, nije ni Efes blisto, ali mislim da su vodili čitavu utakmicu, manje više. Manje više. Da je to bilo neko vodstvo. Virtus, sve nešto budu blizu, tako im je nekako krenula sezona. Prvo su izgubili onaj super kup kući, gdje su vodili čitavu utakmicu, pa se onda ugasili, izgubili u produžetku. Sad i ova utakmica kao oni nešto prijete Efesu, ali Efes konstantno imao nekih 5-6 razlike. Idemo do Jadranske lige da vidimo što su uradili svi ostali. Igokeja budućnost 71-76, utakmica koja je budućnost rešila mnogo lakše nego što vam rezultat ovdje naznačava. To je bilo samo pred kraj. Budućnost gubi u Eurokupu, imaju 0-2. Ali izgubili su od Gran Canaria. Na produžetak. Da, opet ih je njihovi stari dželati, oni Šurne i ostala ekipa. Verujem da taj čovjek postaje personom grada u Crnoj Gori. Stiže Alen Omić u budućnosti. Što verovatno znači da je kraj za Zubikija, koji je odigrao 2 minuta protiv Igokeje i isto toliko. Ne izgleda dobro, nekako je trom, ne znam. Šta znam, izgledao je fino u prve dvije utakmice, nahvatao se nekih lobova za kucavanje, ali više od toga on slabo da može da doprinese. Alen Omić je već potpisao. Da. Tako da mislim da je to. Kenan Kamanjaš ostaje drugi centar. Je li igrao Morgan? Nije ovu utakmicu protiv... Ne, Morgan nije igrao utakmicu. Igrali su ovi standardni Sulejman, Ferrell, McKinley Wright, Zubike. McKinley Wright je bio dobar, da. 14 poena, skoro bez promašaja, samo jedan promašaj za 3. Sve vreme je držala budućnost situaciju u svojim rukama. Generalno bilo je to dvocifreno vodstvo u većini. Igokeja bi se malo primakla, pa opet ništa, pa bi se primakla. Nisu imali raspoloženje bekova Igokeja. Malte ne svi bekovi su odigrali loše. Da. Šuterski baš onako, to, što je naravno i zasluga odbrane budućnosti. 5 od 24 za 3 poena, nije budućnost isto bolje, 6 od 25, ali ajde. Da, ali imaju konkretniji su pod košem mnogo. Mnogo su konkretniji pod košem i budućnosti izgleda zaista dobro. Eto, očekivao sam možda jednu pobjedu u Eurokupu, ova 2 kola, ali dobro. Da. Što se Igokeje tiče, ovaj njihov prvi poraz, čini mi se. Jeste prvi poraz. Ove sezone oni stvarno igraju dobro, uzimajući u obzir sve okolnosti, igraju dobro. Da je Bryce Jones možda odigrao na nekom svom nivou, ovo bi možda bila i neizvjesnija utakmica, ali ovako, eto. Što su radili Ligi šampionat, preskočio sam. Dobili utakmicu. Odlično, da. Odlično, tako da to je prvi poraz Igokeje. Ja mislim da jesu. I prvi poraz Igokeja, budućnost nastavlja u Jadranskoj ligi u svom ritmu. I jeste, stvarno oni... Pa za sada izgledaju dobro. Dobro su i vođeni.
dobro su i vođeni, tako da ne znam šta ono... Otprilike u skladu sa svojim očekivanjima. Imamo još samo da dodamo da je bila ona zaostala utakmica Jadranske lige koja se odigrala prošle nedelje i to je bilo, čini mi se, Cibona je pobedila kući. Jeste, dobila i Gokea, upravo se. Da, znači Cibona je pobedila kući, to je u posljednjoj utakmici Jadranske lige koju nismo stigli da ispratimo, to je ono što je igrano u sredu, to je još jedan moj pogodak, zato ga i pamtim, znači ne bi znao što se dešava, naravno. Ali ne, šalim se, naravno da bi znao. Ali eto, šepuriš se. Moram malo, Cibona je dobila derbi. To je bila ta utakmica kod kuće. Da. Tako da... Znam, pisao si mi o tome. Odmah sam ti javio. 3 razlike, nije više 32. Nije, bile više. Ne, 3 razlike za mene. Ne. Da, to u redu. Prva pobjeda CDVita Olimpije u regionalnom takmičenju, pobedili su Mornar sa 10 razlike, otprilike onoliko lako koliko mislite da jeste bilo. Jenkins 25 poena opet. Brandon Jenkins opet je izvukao Mornarovog jednog opasnog strijelca. Ovaj Jenkins do sada trpa ko blesav, dao je i Zvezdi tako nešto. Jeste. 25, 27 poena. I sad 25 poena. Da. Znači, onako vreme mu ističe. Zasipa sa svih strana. Vreme mu polako ističe. Olimpija 2-0 imaju u Eurocup. Da kažemo da je to vrlo pozitivno. Jeste. U ABA ligi su baš onako loše krenuli. Sad im je ovo dobro leglo. Mornar je realno najslabija ekipa u ABA ligi da upišu tu prvu pobjedu. Koliko sam vidio, Lemar nije igrao. Ne. On nije igrao. To je neka povreda, čini mi se. Da, tu su mislim imaju DJ Stewart, Devin Robinson, Jaka Blažić. Jones, 14 asistencija, jedan lep skor za Jadransku ligu. Jeste. Kažemo i to, 7 dobra poena. Distribucija lopte, jeste. Blažić, 16 poena, njegovi poeni su falili i Bine Prepilić također 7 skokova, jedan lep prvi skakač ove ekipe za ovu utakmicu. Robinson svoje standardno pohvata, pozakucava. Jeste. Sad, da vidimo šta je s ovim Brinstonom, Lamarom, da li on im je onako dobar šuter, pa da li će da odsustuje duže ili je to samo možda neka predostrožnost. Vidjet ćemo i tu što se dešava. Ogbejde 17 pojena također. On je dole, što bi se reklo, ormar pod koš. I dalje se ne pominje nikakva dovođenje igrača, nikakva doselekcija za sada, ali vidi 2-0 u Evrokupu. Jeste. Nije najgora stvar. Prošle godine su, mislim, imali jednu pobjedu, sad čitavu kampanju. Možda i najzanimljivija utakmica prošlog kola, ako izuzmemo Večite i njihov navijački korpus, je bila utakmica koja se odigrala u Dubaju, između Dubaja i Mege. Mega je pobedila sa 3 razlike. Svaka čast stvarno Marku Baraću. Ovo ekipa, ovako kad pogledaš, rekao bi kako ovi da imaju 3-0, daj. Ali evo imaju 3-0. I nanijeli su prvi poraz Dubaju. Koji izgledao jako dobro. I to u Dubaju u kući, jel? Da. Pred eminentnom publikom. Eminentna je bila ova ekipa tu, predvođena Nikolom Jokićem, boga mi i otac i sin, Kronki. To je onako jak detalj bio. Razne milijarde. Družio tamo. Da. Lepi dao jedan svoj motivacioni govor. On je inače kralj motivacioni govora. Bravo, kad imate više energije nego ja. Nije igrao Mason. Da, to je dosta koštalo. Da. Jer on bi vjerovatno isporučio neku dvocifrenu kvotu poena u toj utakmici. Igrao je Taylor i ispogađao sve. Opet Kondić jedna bitna trojka, jel? Jako bitna trojka Kondića, pre toga nije briljirao, pre toga šut je bio 2 od 12, pogodio je tu jako bitnu trojku, čini mi se spakao ona bacanja tamo na kraju, jer tako, kada je jako glup faul da dodamo i to, ali i to je igra i to je košarka, što se kaže. Mega je bila tu sve vreme, šlepali su se i kad je trebalo da se prelomili su. Odlična uloga Kondića, zaista, i malo ko bi rekao da je Mega ta ekipa koja će biti neporažena u ovoj fazi sezone. Dobiju se više od ovog Cale-a, Petrovića. Vidi, taj Jack Cale, izuzetno talentovan na toj poziciji, on je neki kao playmaker, možda malo dvojčica neka, ali i pogađao je trojke i prodori i asistencije. Kondić 5 asistencija, Marković 5 asistencija, Cale 5 asistencija, Petrović 7 asistencija. To je dobar učinak, dobar raspored. Svega 23 timske asistencije Mege.
Filip Jović, jel? Filip Jović. Sam finish Megin utakmice bio onaj klasičan, onaj kako bi te nazvalo, onaj džumbus pravi kada flipper, 2 dobra, pa 3 loša, pa 2 dobra poteza, ali dobro, to se dešava sa ekipama koje su toliko iskusne koliko mene. Da, s druge strane nismo baš vidjeli u toj završnici to iskustvo Dubaija, jel? 1 od 8 Bertan za 3 poena, jako loše to se desilo. Da, baš onako su srljali u da, sa Bertansom, Prepelićem, Abbasom, Dangubićem. Da, očekio bi malo da to, da oni prelome na svoju stranu. Prepelić 13 od 13 sa linije slobodnih bacanja. Da, ali iz igre ja mislim nije dao ništa. Nije dao ništa, to smo svih 13 pojena. Dubaj za 3, 7 od 30. Jako loše. Da. Jako loše. A pod košem nisu napravili neku baš prevlast, da kažeš. Ne može se ni to reći. Uopšte se to ne može reći. Neočekivano, ali svaka čast Megi, zasluženo. Ne, zasluženo. Neočekivano, kažem, ajde nije bilo Masona, bio je Isaiah Taylor tu, jel? Jeste. Ali sve jedno. Odlično. 3-0 i idemo dalje. Krka, Spartak, utakmica koja je Krka držala pod kontrolom do 38. minuta. I onda se Spartak povodio. Bogom i Spartak ne izgleda dobro. Izgledali su blago nezainteresovano, čak 35 minuta, povadili su se tamo na kraju. Pa vidi činjenica isto, Miloše, da su oni Novajlije u ligi. Jeste, ali nivo igrača koji su tu nisu oni novi. Rudan nije nov, Cerovina nije nov, Gordić pogotovo nije nov. Pa da, ali najbolji dani su davno za Gordićem, jel tako? Nije to onaj Nemanja Gordić. Pazi, ovo su sve igrači sa opsežnim ABA iskustvom. Pa da, ali kažem ti, vidio si, oni su najbolju utakmicu za sada odigrali protiv Partizana. Jeste. Ovo protiv Krke nisu odigrali dobro. Ali su dobili. Na kraju je Krka opet ustrelila samu sebe. Bilo je to dosta pomoći, što se Krke tiče. Yes. Jednu dobijenu utakmicu nisu mogli da dobiju. Opet je ovaj Persons odigrao dobro s njihove strane, 16 poena, Mirtić 14 poena, Garcia 10, ali na kraju jako loše odluke Krke, koje su kumovale, Spartak bi viđen da izgubi i ovo. I onda bi tek ringla bi se upalila tamo gore. Da, ali ovako... ovako... Vidi, da budemo iskreni, gostovali su u Studentskom centru. Pa dobro, to je ono što kažeš neugodno. Došao Partizan, pa si išao Krki. Pa jeste, malo crash course. Da, jel tako? Brzinsko ti upoznavanje. Ti sad misliš, vidi, dobro smo odigrali protiv Partizana, vidiš ova Krka, kad ali su ih prelomili u četvrtoj četvrtini. Ja mislim da je to jedina četvrtina koju je Spartak dobio na utakmici. To si potpuno upravo. Ja mislim jedino to. Non stop je Krka bila u vodstvu i to onako sigurno u vodstvu i onda prevrnuše ih ovamo. Ovaj Bolton je bio dobar, on je i MVP kola. Rasir Bolton, tu je ovaj Daniels. Kažem ti... 28 poena Boltona, 14 od 19 sa linije slobodnih bacanja. 19 penala, šutno čovjek. Dwayne Wade. 11 faulova nad njim. Da. I izuzetno bitna pobjeda da probiju led, jel? Jest. Sljedeće kola je FNP kući. To će biti... To je već derbi. To je frka da se zbog dobije. Da se dobije, da. Ali generalno verujemo da nije malo uloženo u taj sastav Spartaka, da kažemo. Da. Tako da bi 0-3 start sigurno bi popalio neke lampice u Subotice. Jeste. Nije to naravno, nisu to jeftine ekipe. FNP Borac. Tvrda utakmica i pobjeda FNP-a koji također dobro stoji na početku ove sezone. Jeste. Saša Nikitović dobar posao za sada. Nećemo dići ruku. Rebec 21 poen, 6 skokova, 3 asistencije. Voje Stojanović 9 poena. I Kuzmić. Kuz. Dobojski Mutombo. Kuz. 12... Čoveč. Pa dobro, šta? Nisam ja to rekao, ja to nisam izmislio. Samo da kažem da ja to nisam izmislio. Dobro. Ja samo prenosim što se... Pa ne moraš koristiti. Što zvuči sjajno? Dobojski Mutombo. Zar nije sjajno? Ajde, pa dobro, ovo je legenda. Mislim šta sad. 12 poena, 9 skokova i od toga 6 u napadu. Da. Ne, izvinjam se, nije 6 u napadu, 3 u napadu, ali sve jedno. Opet FNP, ajde ovdje čak i onaj šutirali za 3 poena, uspjeli nešto da ubace. Oni pokazuju za sada da mogu da budu konkurentni ako im procenat za 3 poena je onako tanan.
9 od 23, ovo je čak i dobro. Ne, to je dobro bilo, nego ti kažem, i oni su onu prvu utakmicu protiv Olimpije su dobili sa onako vrlo lošim šutem za 3 poena. Tasić je isto ubacio nešto, pa mislim onako tvrdo, izrudarili su ovu utakmicu. Tasić does Tasić things, mislim šta reći više za tog čovjeka. Vidi, ni Borac ne izgleda za sada loše. Valinska sa 18 poena, Furmanavičius, Baldwin. Da, to je taj trojac koji će da vuče. Gagić. Ja, i Gagić, tako je, da ne zaboravim Gagića. Jošilo pogodio 2 trojke, da li je potpisao novi ugovor sa đavolom tamo, ali vidjet ćemo generalno. Znamo, Prime Klay Thompson Jošilo tamo sa onih njegovih 50% za 3 one sezone. Boga mi je bilo blizu i 60. Bojim se da će se ga svi meriti po tome od te tačke na ubudući. Dobro, ovo smo svakako predvideli, a ovo se ti predvidio, ja nisam, vidiš, Studentski centar protiv Zadra, Studentski centar pobedio ubedljivo, 24 razlike. Jedan govor trenera Mijović tamo na kraju, ne znam jesi video, apel da se dođe, da se gleda u hali. Ono ko što sam ja apelovao prošli put da ljudi dođu da gledaju Megu, tako i on sad rekao, vi kao pričate, nema mladih igrača, nema crnogorskih igrača, pa dođete u halu nekada pa ćete ih vidjeti. I stvarno, naljutio se, pa ljuto je delovo, ali lepo je rekao, mislim, zaista, stvarno, ljudi tu igraju, nije ovo loša ekipa. Vidi, razbili su Zadar sad u problemima, oni su dobili Cibonu, nakon toga poraz od Igokeje, poraz od Studentskog centra. Da, poraz od Igokeje kući koji pogotovo. Tako je. Igokeja je dobila i Split i Zadar na gostovanju. 86 poena derbija, dobra partija, kažem ti, opet imaš Bogavca, opet imaš Drobnjaka, Nil, Andjuš, dobra ekipa. Pa Nil možda i u drugom planu u ovoj utakmici. Da, u ovoj utakmici, da. U Zadru Vlado Mihajlović 19 poena, Gegić 13 poena, boga mi treba ćemo malo vremena da on postane Božić umjesto Božića, rekao. Jeste. Imao je on utakmicu 30 Ciboni, nakon toga... Amerikanci slabi, Gilbert 2, Paul 7, Mazalin Žganec, to je ono standardno što dobijaš od Zadra, bilo je tu kritika nekih Jusupa tamo, usmerene Amerikancima uglavnom, pa vidjet ćemo. Ali mislim, rano je sad za sve prognoze, generalno to što možemo da kažemo. Rano. Pa ne znam, boga mi jako zvezda, nećemo o tome. Da najavimo i kola da isprognoziramo ono što treba da isprognoziramo. Kakav je ukupan? Hoćeš ukupan, nemoj ukupan skor. Da, je ukupan. Nema veze, što da čuju ljudi. Na Jadranu. Ja, reci Jadranu. Na Jadranu u ovom kolu Edin Avdić 6 od 8, Miloš Jovanović 5 od 8. Ali ukupno 14-24 za Avdića i 16 od 24 za mene. Borba je, a? U Euroligi 6 od 9 Avdić, 7 od 9. Promašili smo Partizan. Dobro. Ja sam promašio Efes, to je Virtus, a ti si omašio Fenerbahče Olympiakos i ti si omašio Bayern. Znači bio sam hrabar, isplatilo se. Vodim jedan razlik. Pa neće niko, moram ja sam to da radim. Hajde. Teška je to priča, vidi ovako. Ovo kolo Eurolige počinje u sredu. Znači igraće se 2 utakmice. Prva je Monako Makabi. 1. Pratimo. Ja mislim da je Kec. Mislim, Monako ima i te kadrovske probleme. Makabi, izvinjam se, ima te kadrovske probleme. Ima i Monako. Da, ali Makabi... Valjda će moći James da igra, jel? Crvena zvezda Brooklyn. Kec. Hajde nek bude Kec. Dobro. Efes Fener. Kec. Razmišljao sam Zvezda Baskonija 2, ali mi ne uli, ni jedni ni drugi mi ne ulijeva. Ne ulijeva nešto pravi. X, troznak. Troznak popularni. Efes Fener Kec. Znaš da ima ono neko akademsko vrijeme da treba da odgovoriš na pitanje. Ko brojki slovosna. Prvi red, drugi red. Boga mi idemo na Fener. Dopala, to volim. Joj, vidi ovo Asfalt Virtus. Majko Milavc. Aj 2. Moram i ja 2. A bit će Kec. Da. Ko vrata. Pao Bayern. Ovo je već... Kečina. Nećeš Gordi ovde. Dalje nećeš moći. Gospodine Herbert. Real Madrid Partizan.
Pa 1. Pa, delo je tako. 1. Delo je tako. Mislim, ajde. Ajde vidimo, mislim, šta znam, ali nekako... Partizan u boljem momentu nego Real, ali opet ne ideš tamo da pretiš. Tako je. Olimpijakos, Žalgiris. Pa 1. Andrea Trinchieri je nešto kritikovao Alena Smailagića i to, boga mi, atipično žestoko. Ovako da, možda pokušaj da ga malo razbudi. Da ga malo razbudi, da. Ono, kao, ne možemo mi tebe da čekamo. Da, ne može čitav tim tebe da čeka. Tako je, pa to. Moraš ti malo. Jes, bilo je onako... Barcelona, Alba, evo idealnog tonika za Mamurluk. Ide pobjeda Albe. Da, ide pobjeda Albe. Neka trojka. Vidi, ovo je zanimljivo. Armani Pariz. 1. Pa mora 1. Ja ovdje se razlikujem samo. Ako ne mogu Pariz da pobjede. Ako ne mogu Pariz da pobjede, pakuj. Znači, i šta je još ostalo? Ništa. Nema, to je to. To je to što se Evrolige tiče. Ne slažemo se. Pa nije neko kolo. Nije. Dosta favorita. Pazi ovo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sve isto, ali smo možda jedno razmimo ilaženje. 8 kečeva si gađao. Vrlo domaćinsko kolo. Ja 7. Pa jeste, ne, zaista ovaj delo je kao vrlo domaćinsko. Vidjet ćemo da li će biti nekih pobjeda gostiju. Nisu one Beats the buzzer. Beats the buzzer. Aba Liga, ovo je zanimljivije. Ajde da vidimo, čuj, ovo je zanimljivije. Ajde, dobro. Nominalno jeste. Ajde, čuj, ovo je Nominalno jeste. Ajde. Cibona Krka. Možda si bio u pravu. Aj kec na Cibonu. Vidi, ja sad verujem Ciboni naprasno. Nešto kontam, hajde, protivnik pomjeri što se kaže, ide lagana dvojka Krke. Opa. Da, ide lagano. Kao, vjerujem Ciboni, Peter Jok, kao Cat Barber, ovaj američki trener. Vidi, pap dvojka. Da. Kec. Cedevita, Split. Pa nek bude 1. Pa ja mislim da 1. Nek se zove Zvezdan. Nek se zove, kad već nije Zvezda, onda Zvezdan, da. Nek se zove Zvezdan. Samo da kažem, Cibona Krka je u sredu također od 20 časova. Šta, sutra, jel? Da. Mila majko. Cedevita, Split i derbi Partizan se igraju u subotu u 16 časova. To je ono što ne volim, ove sezone počeo da preklapaju termine, Aba Ligi ne može sve se pogleda. Ali dobro, derbi Partizan, dvojka. Ajde, nek bude 2. Istorijski i Crvena Neće Zvezda biti lako, vjerovatno. Imaju problema sa derbijem. Neće biti lako. Neće biti lako nikako. Crvena Zvezda i Gokeja. Ajde to kec. Imamo žalbe iz Igokeja. Da. Previše smo, kaže... Neša Stefanović. Kaže, opet ste gađali protiv nas. Da. Šone, izvini. Izvini, Šone. Pišemo kec, ovdje se ne razlikamo previše. Pazi, ovo Zadar budućnost. Pa neće proigrati protiv budućnosti. Dvojka. Mada i gori Zadru, Boga. Morat će da se napnu... Gori Zadru, ali budućnost je bolja. Jest. Mega Mornar, Matine, termin u nedelju. A 1. Da. Brandon Jenkins, 45 poena. Pobjeda Mornara. I pobjeda Mornara, Brandon Jenkins, 45 poena. Borac Dubaj. Nedelje 19 časova. Nek bude 2. Ja ću idem na kec. Dobro. Idemo na keca kraj Morave. Svako dobro. Spartak FNP. Ponedeljak 18:30. Kec. Piše mi ja. Mislim da im je ovo sad... Pa da vidimo, ja. Što se kaže voz... Ajde da vidimo sad, mislim da ćemo biti za mrvu pametniji nakon te utakmice, da vidimo... Što se Spartaka tiče svakako. Da. FNP-u bi bilo u protokolu da izgubi ovo, ali oni ako dobiju i njih se valja malo ozbiljnije uzeti, ako već nismo do sada. Ali generalno izgledaju sasvim dobro, shodno očekivanjima, taj sastav na papiru nije bog zna papiri. Na papiri. Novi sponsor podcasta, na papiri nije toliko izdašan. Malo vesti iz NBA-a, zaigrali su tata i sin u prijateljskoj utakmici. Šta kažeš? Pa Historija. Biće spektakl, dobro, Historija. Izgubili su od Phoenixa, jel tako? To je bilo debitantski, što se kaže. Vidim zujanje navijača Denvera da su jako zadovoljni kako novi tim izgleda. Realno... Zna se ko je ovdje najveći podržavač ideje, motiva, života i rada Russella Westbrooka, tako da... Da, majko milo.
To je ovako za svaku pohvalu. Stavi to u biografiju. Znači, kao pošaljite CV, podržavao sam Westbrooka kad je bilo teško. Crtica. Bio sam uz Westbrooka i kad nije smjelo. Kad je bila najteže. Kad je bilo najteže. Ne znam, rekao sam ti moje mišljenje prije koju epizodu da mislim da ovo nije ekipa koja će moći da se bori za titulu. A budemo vidjeli sad kad se Minnesota rasturila samo od sebe, ništa nije nemoguće. Da, ali nešto mi je to tanko. Lakers izgledaju lepuškasto, barem na prizoru jedne utakmice, vidjet ćemo. Lepo sve to izgleda. Znaš, pre-season. Vidjet ćemo kad krene. Znaš, pre-season dobio Redick malo, kaže, ajte momci kao... Nacrto ovo. Znaš šta je činjenica? Ovaj bi mogao da bude dobar s obzirom da ima trenera... Nekt. Dalton Nekt. Bi Knecht zvuči ovako srednjevekovno evropski. Pa ja bih volio da je Knecht. Nekt. A lepo se izgovara. Pa jel. A gledao sam malo i ga dobro koristi i onako veliki je, ima ozbiljnu ruku. Ali čitam navijače Lakersa, kaže, motion offense, katovi, idemo, ludilo, igra se... Prvih 15 utakmica pre-season. Onda LeBron. I onda će LeBron kaže, sad ovamo. Davise, blok. Ja ću pretrčim. Broni u korner, jer tako to će da bude. To je tako da bacite te ideje. Kad ćemo najavu te NBA ligi? Za 2 nedelje. Hoćemo, a? Da utrčimo jako. Za 2 nedelje. Sad je 7. jer tako, ili 8. više se ne sjećam šta, mislim da je 7. 8. tako nešto. A ta najava... a ta najava je za 2 nedelje. Tačno 22. opening night. Dobro. La bombonjera. Tako da ćemo tamo... Je to 22. na 23. ili 21. 22. na 23. Sve se samo nacrtalo. Utorak na srijedu. Imate, uzmete. Skuvate liter kafe. 2 litra kafe. I krenete na terane, kako ćemo da pričamo. Neko energetsko piće. Voje si se spremio, Voje. To će trajati 3 sata. Voje u pižami. Može odmah da zasovi. Da. Pa se pre toga, znači odradiš jadransku, pa ovo i onda kreneš NBA onako. Raspadne se sve. Valjda će neki sponsor da uleti, daje neke kokice, barem da stavimo na stvar. Stvarno bi bio red. Nek stavi neki keš, kupit ćemo kokice. Lako ćemo da kupimo, koliko ostalo ćemo razdeliti. Donijet ćemo fasungu na čitav sto. Ej, vesti iz NBA medija, naš dragi kolega, kako volim ovo kaže, Adrian Božnarovski odustaje. Niti je dragi, niti je kolega. Odustaje od svog posla. On je sad GM tamo na college. On je GM onog... St. Bonaventure, jel? Da, Boniz. Bonaventure. St. Bonaventure, on je sad, GM, u stvari direktor programa, kako se to kaže. Direktor atletskog programa košarke u St. Bonaventure-u. I Shams je preuzeo njegovo mesto, nije ESPN-o juče potpisao. Za manje pare. Za manje ulo. Pominjao se Jeff Passan da pređe sa Yahoo-a, on je prijatelj sa Vožom. Još je vremena dok je Vož radio na Yahoo, Passan nače prati bejsbol. Ali kao prešao bi se sporta, postao bi novi, međutim ne. Šta da mu Vojnarovski šalje poruke, je prešao. Javi. Ali jesi vidio Šamsa juče objavu kako je, pa onako sliko se, znaš, njegovu reprezentativnu, kožnjak, ko Sinan Sakićan, sliko. Tako izgleda. Nemoj da vrijeđaš Sinan. Neću vrijeđati Sinan, da. Gdje Ali tako sad će Šams. Što se Vožnarovskog tiče, kao konzumenti njegovih vesti, apsolutno da, bio je jedinstveno iskustvo. Zaista u svetu sporta. Možda je i čovjek koji je redefinisao struku u tom nekom smislu, jer je imao vesti 20 minuta pre. Sjećaš se Durant, treba potpiše za Brooklyn. Da. I Durant kaže u 12:00, kaže u 12:01 budite tu u 11:45. Evo ga, Adrian kaže, ide u Brooklyn. Pa onda je bilo onih scena da trening ide tamo Sacramento, Dave Jerger, vodi tip, otpušta Dave Jerger, kaže. On silazi u slačionicu Vlade, kaže, vidi Dave sedi, onda ti kažem nešto. Znam već, rekao sam. Za Voža iz same struke, barem makar ovi Amerikanci, nije bilo nešto previše lepih reči, ajde, da kažemo i to. Ne znam, ali to je sad relativno. To je sad relativno, uzviš obzir koliko para je čovjek zarađivo, verujem da bi teške reči bile sa svih strana, čovjek je bio plaćen ko košarkaš. Jeste. Tako da, eto, ima tu i ljubomor, ima tu i svega, uračunajte sve to u faktor, ali činjenice,
Da, bio je, svakako je bio jedinstven u tom nekom smislu. Imao je strašnu bazu podataka, kontakata. Da. To imao je strašnu bazu, relacije, ali znaš kako imao je strašnu bazu podataka. Billy Baron je porodični prijatelj sa tom familijom i Billy Baron je pričao kako je njega vož bukvalno poslao reprezentaciju. Tako što ga je pozvao, igrao na neke panamerički kup više, ne znam ja šta. Da, jeste. Jeff Van Gundy je bio trener. I onda kaže, vož, kaže, jeli bi igrao ti za reprezentaciju ovog leta? On kaže, bi. Čika Adriana. I bude neki turnir, neka Argentina. Pobedili su, osvojili su te igre. Tako da, mislim da je Billy Baron možda i jedini koga. Kažem, Jeff Van Gundy je bio trener, sad ne znam kad je bio taj turnir, 2015. 16. više, nije ni bitno. Da. Ali eto, kaže, jel bi ti igrao za reprezentaciju? Bi. Baš. Rešavam. 2 poziva kasnije. Izdan. Popularni termin voš bomb, kada čovjek baci neki tweet koji zapali ceo univerzum, sad postaje šams bomb, jeli? Više, nije to više isto. Znaš kad počne prelazni rok, otkuca, ponoći, krenu i dvojica, onako. Jeste. Da ga rendaju na Borba. Ko će objaviti prvi? Surova borba za preživljavanje. To su bile iskustva i što napise jedan moj kolega tamo na Mondu svoje vremeno, kaže, napišite, ako neko može da javi ovoj dvojici da sam sam na smeni trenutno. A znaš kada njih dvojica krenu, onako, 5 godina, 100 miliona, 4 godine, samo lete cifre, onako. Bam. Toplo julsko veče, samo šiba, levo, desno. Tweetovi sa stolicama, Blake Griffin i tako dalje. Kada Wilta Chamberlaina opisuješ milijima. Ali jeste čovjek jedan najuticajnijih u medijima. Ne može. Zaista jeste redefinis. Pa moramo od Lebrona nije dobio ni izjave. Pa, Lebron je... Znači, Ahmad Rashad je bio uticajniji od njega. Lebron je klač. Ahmad Rashad je bio uticajniji od njega, on vazda kod Jordanovca. Klač je klač. Tad je prodavao usisivače tamo po New Yorku od vrata. Nemojmo tu sektu specifično. Pa on ima svoje čauše, znaš, mislim, Lebron. To je onaj, kako zove, Chris Haynes sa Yahoo. Pa ja, ali ako hoćeš... Znaš kad kaže Chris Haynes? Ne, ali ako hoćeš... Jel tako? Znači, Ahmad Rashad je tamo bio desna ruka Michaela Jordana. Ne znaš ni šta je bio. Evo vidite, to je što vam pričam, ljubomora, plava. Pa kakva crna ljubomora, ni blizu. Nemojte, molim vas. Imamo pitanje za retro sekciju i to za tebe. Opisuje Adriana Vojnarovskog ko da je Phil Jackson. A ne, relacija s Kobijem ekstremno tanka. Relacija sa Lebronom nepostojeća. Jordan ni ne zna ko je on. Tako da. Pa šta, pa zar to nije ključno, jel? Dobro, do duše imao je one pucnje s leđa na onog, kako se zove, Larry Browna i to. Ja. Čuj pucnje s leđa. Da. Kako jedan hit pieces. Moj hit pieces koliko hoćeš. Da. Pa zato i kažem. No dobro, za te pare. Jeli, ajde. Ne bi. To, vidiš se nešto oko para se. Šta kriva ti se uzima toliko lova? Kaže, pitanje za Edina za retro sekciju, ako može malo da priča o Carmelo Antoniju, ja rekao, imate li 4 sata? Ne mogu sad. To posebno kad bude nešto. To posebno kad ga dovedeš u neki od onih tvojih 17 da ga ovdje dovedemo. Da, pa to je bilo lepo. U naš mali studio, da Carmelo baci malo. Znaš si Carmela kad umem da priča. Zamisli, jel bi nama smeo da prodaju one gluposti što tamo priča Amerikancima. Kaže, dali su, kaže, Jokić moj broj da me ponize, kaže. Jeste, druže. Pa mi bi šutli, govorili, jeste pravi si. Ne bi rekli. Voje otvorio. Kako se su predstavili. Voje otvori vrata čoveku. On bi prvi rekao kao pravi si Carmela. I ja sam mislio da to nije, ali sad kad te čujem, mislim da je tako bilo. Ispod stola koverte. Majko. Jok, Šišak, šta bismo ga mi upustili tek da priča čovječ? Jesi lud. Skandal. Užas. Znaš, kao Vojnarovski ulazi, ljubim se s njim, kao Adriana legenda, dugo se nismo vidjeli. Kupio si novo odijelo, kao nakon 17 godina i 200 miliona. Dobro sad čovjek. Pa ja. Vidjet ćeš sad kad ti ovi Boni uđu tamo u Final Four. Sigurno. Preko su. Ali svoje ulice. Dobro.
Lepo smo se družili. Da, pričat ćemo o Carmelu drugi put, realno. Pa, da, kaže, druga tema je, kaže, recite nešto o Dražanu Petroviću. Da, niko ništa nije rekao njemu zaista. Ja, nema šta da se kaže. Ostali smo još samo mi da dodamo nešto na tu temu. Da, pa to ćemo u jednoj od narednih epizoda malo. Da. I Carmelo. Kad budemo malo ozbiljniji. Jeste. Ali generalno dolazimo i do kraja ovoga druženja. Pokrili smo sve što ima da se pokrije. Da kažemo samo i vesti iz ABA 2 da Joker je pobedio u prvoj utakmici, čini mi se. Jeste. Pobjedili su oba dva, izgubili KLS, je li tako? Da, ovo diže ruke, Sombor se javlja. Jeste. Pobedili ABA 2, izgubili u KLS i Struja Lukajić više nije trener. Da. Moj brat Struki. Da. Nezgodan je trenerski poziv. 2 utakmice duše nisam očekivao, ali eto, ko zna. Moramo da provjerimo da li ga je Nikola smijenio. Kao legenda, šta te radiš? Imaš li strpljenja za trenera? Da? Kontinuitet je bitan, Nikola. Kontinuitet je bitan, Nikola. Toliko od nas za ovo javljanje. Sljedeći put vidimo se u ponedjeljak, ne u utorak, tako da pauza vam je kraća. Moramo to da kažemo. Ali Crvena zvezda i svi ostali klubovi koji vas masovno zanimaju, Crvena zvezda, Partizan i Budućnost, igraju u subotu. Tako da imat ćemo o čemu da pričamo i o tome, je li mi snijamo u nedjelju, a izaći će u ponedjeljak, ali evo malo detalja ovako za vas insajdere. Biće i Mega možda u programu, da nam ne zameri. Uživo iz Mege. Da, snimat ćemo u Hali Sportova, nećemo, ali eto lepa ideja, možda za neki budući put. Tako da hvala vam svima, šaljite poruke, šaljite komentare, zabušavate, boga mi, do 200 mora da se stigne, ali bit će vreme kad počnem biti. Pisat ću ja slažnih profila. Prelomio sam. Dobro, Kevine. Prelomio sam, vraćam se ko Vojnarovski. Dobro je, Kevine. U redu je, Kevin. Vidimo se. Napravio sam 10 lažnih profila. Čujem se.